Rače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori ovo. Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, 2 gola u samo nekih 10 minuta. Kukić pasa i ubačaj. Gulezi vidimo da se uključuje u napadu ovde, Gulezi jako spreman. Kukić sada sa loptom paska Mateju, Matej ima priliku, šis gol Matej ima ovde, Matej! Upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga videli do sada, fantastično se bio. Ovde se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu kopka. Odbranjenog igrača Brazersa, Sješuan vraća ka Gulesiju, Gulesi vraća ka Kolmanu svoje ekipe. Da li će ovo John F. Remko u FIFA VPG Balkan Ligi ostati da zadrži clean sheet, Alan prilika za još jedan gol, još jedan highlight, ovi dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je, Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane, ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru Gulezi, vidimo ga sada u napadu Gulezi, evo ga Gulezi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao, kada su bili neki izvođaj, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred, ponovo je Gulezi otišao napred i postigao. Šalju loptu daleko napred ka polovini igrača radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad, Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić! 1-0, 16. minut, odmah na startu, prednost za naše momke, istu tu stvar smo vidjeli protivnika. Da li ćemo biti offside, Kukić, ohoho, hit trick Kukića. Ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovde. Čini mi se Racing, da li smo sada sa casualom, dupli pas, lopta, mnogo na Domba i Fife. Kukić ovde sada ima priliku za šut, Domba i Fifa lepo šutira i gol. 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Bonda, ali blokiran je taj pas bio gde, šta je ovo bilo, ovo mora da bude highlight, ovo, gledajte, rotiru ga je, Ronaldinho stil, gladi ste bili golova, izvolite, čak toliko ih dobro finesuju, da igrači Brazersa jednostavno nemaju odgovor na ovo, ovo je sada 4-0, 60 igrača unutar, 60 kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da povedu 1-0 i sada faul, koristiti našeg umaga, da li će biti još jednom kratak pas, pa ubačaj ili će pokušati direktno da ubace, direktno je to bilo, da li je u offside, ovdje je bio Alan u prilici da vidimo samo da li je bio u offside, ako nije, ovo je fantastičan gol, nećemo da slavimo pretjerano, čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično, sačekat ćemo potvrdu, upravo to, Alan postiže gol posle nekoliko utakmica, ponovo naš Don't Buy FIFA uključuje se pored Mr. Kukića. King Asko po levoj strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došlo do trećeg gola. Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Casualu, jako lepi pasovi ovde od strane naših momaka. Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku, Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, 2 gola Kukića, 2 gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovde sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Hrvoje ima lep šut, ali The Beast Gun je to odbranio. Korner sada za radnički talisman i izve ovde loptu ka Kukiću. Kratak pas, Domba i FIFA, i šta se ovde dogodilo? Kako su ovde dali gol igrači radničkog, ali nije bitno kako, već je bitno da ga jesu dali. 2-1. Prekrenuli su ovde rezultat, već je bio i bitno frustriran. Ako bi to primio, ali Kukić ima priliku i Kukić četvrti gol. Pa šta radi ovaj momak?
4 komada sada za redom. 4-0, rezultat fantastično, fantastično. Igrače, ali odmah nakon toga napadi, sada Kukić ima priliku da zatvori, o Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za Radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, 2 gola u samo nekih desetak minuta. Kukić pasa i ubrčaj. Gulesi vidimo da se uključuje u napad ovde, Gulesi jako spreman, Kukić sada sa loptom paska Mateju, Matej ima priliku, šis gol Matej ima ovde, Matej! Upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga videli do sada, fantastično se bio. Ovde se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu kopka. Odbrana igrača Brazersa, Sješuan vraća ka Gulesiju, Gulesi vraća ka Kolmanu. Svoje ekipe, da li će ovo John F. Remko u klipa VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet, Alan prilika za još jedan gol, još jedan highlight, ovaj dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je, Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane, ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru, Gulesi, vidimo ga sada u napadu, Gulesi, evo ga Gulesi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao, kada su bili neki izvođaj, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred, ponovo je Gulesi otišao napred i postigao. Šalju loptu daleko napred ka polovini igrača Radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad, Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić! 1-0, 16. minut, odmah na startu, prednost za naše momke, istu tu stvar smo vidjeli protivnika. Da li ćemo biti offside, Kukić, ohoho, hit trick Kukića. Ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovde. Čini mi se razik, da li smo sada sa casualom, dupli pas, lopta, nogama Dombaj Fife, Kukić ovde sada ima priliku za šut, Dombaj Fipa lepo šutira i gol. 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Boda, ali blokiran je taj pas bio ovde. Šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight. Ovo, gledajte, rotiru ga je Ronaldinho stil. Gladi ste bili golova, izvolite. Čak toliko ih dobro finesuju da igrači Brazersa jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0, 60 igrača unutar 60, kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da povedu 1-0 i sada faul. Koristiti našeg umaka, da li će biti još jednom kratak pas, pa ubačaj ili će pokušati direktno da ubace, direktno je to bilo, da li je u offside, ovdje je bio Alan u prilici, da vidimo samo da li je bio offside, ako nije, ovo je fantastičan gol, nećemo da slavimo preterano, čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično, sačekat ćemo potvrdu, upravo to, Alan postiže gol posle nekoliko utakmica, ponovo naš Don't Buy FIFA. Uključuje se pored Mr. Kukića. King Asko po levoj strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došao do trećeg gola. Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Glad... Casualu, jako lepi pasovi ovdje od strane naših momaka.
Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku. Kukić i Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, dva gola Kukića, dva gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovdje sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Kukić ima lep šut, ali The Beast Gun je to odbranio. Korner sada za Radnički Talisman. Kratak pas, Don't Buy FIFA, i što se ovdje dogodilo? I dobro večer, dobrodošli dame i gospodo. Večeras imamo stvarno prelepe utakmice koje nam slede. Imamo čak 6 utakmica koje nas čekaju večeras. Prva utakmica koju ćemo gledati za prvi put, ja mislim, na našem kanalu, jeste da ne prenosimo naše momke u bilo kojoj igrici. Ovoga puta gledat ćemo meč između Unstoppable Akademije, evo prilike i šut koji je završio desno od okvira gola. Jako lepa prilika na početku za Unstoppable Akademiju. Kao što sam već krenuo da govorim, Unstoppable Akademija igra protiv RB Balkana. Vidjet ćemo ko će izaći kao pobednik. Odmah na samom početku Unstoppable Akademija imala je jednu fantastičnu priliku koju nisu uspeli da realizuju. Šut je završio desno pored gola. Sada još jedna prilika za nešto brži napad od strane Unstoppable Akademije. Sada Sema ide po levoj strani, dodaje ka Hariju. Hari vraća nazad. Lep pas u prostor, da li će Jovanović moći da popravi šut od malo pre? Uputio je lep udarac ka okviru gola, ali je bio blokiran i zaradit će korner igrači Unstoppable Akademije. Vidimo gde će završiti, da li će na prvu stativu ipak ka sredini. Lepo je ovdje skočio jedan od igrača, čini mi se defanzivan igrač Unstoppable Akademije. Lopta je otišla u gol out, vratit će to golman RB Balkana. Jako lepo presečan lopta strane Gartnera, ima priliku po desnoj strani da ubaci. Evo je lopta unutra, ali čisti to defanzivni igrač RB Balkana. Sada Sema po levoj strani još jednom blokiran taj centar šut i zaradit će korner. Momci Unstoppable Akademije još jednom po desnoj strani će imati priliku da ubaca loptu. Da vidimo da li će biti nešto uspješniji nego malo pre. Još jednom lepa intervencija defanzivnih igrača RB Balkana i lepo čišćenje van kaznenog prostora. Dobili su out momci Unstoppable Akademije. Ovdje malo muke u izvođenju ovog auta. Menjaju stranu, sada kreću po levoj strani. Miloš proturit će loptu ka svom saigraču. El Babaroga. Edinjo, lep pas, ali tu je lepo bio postavljen jedan od igrača Unstoppable Akademije, Andrew Golman. Iste te ekipe će vratiti loptu po levoj strani ka El Čapu. Moraju da očiste sada ovu pretnju koja dolazi od strane RB Balkana. Pravi faul jedan od veznih igrača protivničke ekipe, to jest gostujuće ekipe RB Balkana. Sada se imamo još jednom po levoj strani. Dobar pas ka Hariju, pokušao je van 16 terca da uputi šut ka okviru gola. Gol na RB Balkan, ali nije mu uspeo. Sada prilika za Ibo unutar 16, ali nedozvoljena pozicija koja je na početku puštena. Izvešće još jednom loptu ovde. Nastaviti sa igrom igrača Unstoppable Akademije, ali jako loš pas i ovo je prilika za Edinja. Lepo je uputio šut u gomno, bliži ugao, u levi ugao, ali lepo se Andrew bacio i uhvatio loptu u svoje ruke. Jako siguran na samom početku golman Unstoppable Akademije. Vidjet ćemo da li će tako i ostati što do kraja prvog poluvremena, što do kraja utakmice. Sada lepo je ovdje imao zamisao jedan od igrača Unstoppable Akademije, ali pas nije prošao ka napadaču njegove ekipe. Ibo još jednom lep pas po levoj strani. Sada je tu Edinjo. Edinjo prima loptu. Vraća je nazad do Iba, ali Ibo ne može da se snađi, da se izbori za poziciju unutar kaznenog prostora. Lopta za Unstoppable Akademiju. Prilika za brz napad. Po levoj strani trči Sema. Da li će ovdje ubaciti ka Hariju? Ipak tu je igrač na desnoj strani. Ali ni on nije mogao da dođe do lopte. Izvešće još jedan korner. Gartner ubacio je ka svom defanzivnom igraču koji je otrčao kako bi skočio i pokušao glavom da postigne pogodak. I tako da prednost svojoj ekipi od 1-0. Miloš još jedna fantastična intervencija sa njegove strane. Izbiće loptu u aut. Gartner će još jednom vratiti nazad loptu u igru. Hari je prišao da pomogne Gartneru u izvođenju ovog auta. Avdić. Lopta ka Eusebio. Eusebio
imao je lepu zamisao, pokušao je da proturi loptu i tako proigra svoje napadače unutar kaznenog prostora, ali nije ta lopta prošla pored 3 do 4 igrača koji su bili unutar kaznenog prostora za RB Balkan. I sada pomoći se ovde jedan od veznih igrača Unstoppable Akademije u sebi, da li će popraviti tu svoju grešku, neće. Sada malo problema sa PlayStation streamom, Medinho, vidimo većinu ekrana, tako da čini mi se da će ovde samo da se skloni, tako je. Po desnoj strani Barca Boy koji ima žuti karton koji je zadobio na samom startu ove utakmice. El Babaroga, da li je bio start za faul? Jeste, vidimo da li će uputiti šut iz ovog slobodnog udarca ili će biti neka kombinacija, kratak pas, pa pas u prostor, da vidimo šta će se ovde desiti. Lepo izveden centar šut i evo gola za RB Balkan. Fantastično izveden centar šut, slobodan udarac, izvinjavam se, malo sam se pogubio ovde. Lepo je ovo izveo, čini mi se, ili El Babaroga ili Barca Boy, nisam siguran ko je stao da izvede ovaj divan slobodan udarac. Prvi gol iz slobodnog udarca, direkt, koji smo imali prilike da vidimo na našem kanalu. Sada malo bolja intervencija golmana, sigurniji ovoga puta, mislim da je samo pustio loptu pored njega, da se nije snašao na samom početku kada je upućen ovaj slobodan udarac. El Babaroga drži sa desne strane, prilika za centar šut, ima igrač unutar 16, ali to je Dinho bio koji nije lepo zahvatio ovu loptu i nije uspeo da postigne pogodak. Sada Jugobomb do Kadabre, Eusebio, Sema, kratki pasevi sada od strane Unstoppable Akademije, pokušavaju da proigraju nekoga napred, upravo to i rade. Da li će ovde stići ka lopti jedan od igrača Unstoppable Akademije? To nije bio slučaj. Harry spustit će loptu sa desne strane ka Gartneru. Gartner imao je prilike da prođe po desnoj strani, ide, protrči ka kaznenom prostoru i tako uputi neki centar šut koji bi mogao da donese prednost. Sada je Eusebio jako lepo postavljen, krade ovu loptu, dupli pas sa Jovanovićem, Eusebio, lep pas ka Semi, ali Sema nije imao kome da proturi ovu loptu. El Babaroga, prilika za brz napad RB Balkana, ali dosta igrača Unstoppable Akademije se vratilo nazad, ali su uspeli nekako da ih nadmaše i da ih proigraju, da ih predigraju. Igrači RB Balkana nisu uspeli da dođu do šuta ka golu golmana Endroa i ovde će se završiti prvo poluvreme sa rezultatom od 1-0. Napadi sa jedne i sa druge strane, posed lopte malo, samo malo u prednosti Unstoppable Akademije, ali iskoristili su ovaj slobodan udarac igrači RB Balkana na pravi način i postigli pogodak. Da li će doći do brzog odgovora od strane Unstoppable Akademije, vidjet ćemo u narednih 45 minuta. Imali su prilika, imali su definitivno situacije gde su mogli da postignu pogodak. Moraju verovatno malo više da porade ka ulasku unutar kaznenog prostora i odatle da se uputi šut ka golmanu. RB Balkana jeste mnogo opasniji iz kaznenog prostora nego van istog. Edinju sada pokrenut će ovaj napad. Zipel neće niko preseći ovu loptu, dolazi ova spora lopta do Ibo i ovde prilika za drugi gol El Babaroga, protriče ka Edinju, ali jako lepa intervencija od strane defanzivnih igrača Unstoppable Akademije. Gartner sada ima priliku za brz napad po desnoj strani, trče Gartner, pas ka Hariju. Hari nije mogao da se izbori za poziciju, da li će Gartner popraviti ovo? Ne, ipak ne dolaze do lopte igrači Unstoppable Akademije. Miloš Vijena je tu preuzeo loptu i samo je uputio što dalje van svog kaznenog prostora. Igra se malo golman ovde RB Balkana, možda doći do greške i evo 1-1, ogromna greška. Prva je bila greška golmana Unstoppable Akademije što nije lepo intervenisao kada je upućen slobodan udarac koji je prouzrokovao tome da prime prvi gol na utakmici. Sada ogromna greška RB Balkana, to je gormala RB Balkana, previše se igrao i driblao loptu unutar kaznenog prostora. Nije lepo izbio loptu iz istog i nakon toga lepo pozicioniranje jednog od napadača Unstoppable Akademije je dovelo do toga da sada imamo rezultat od 1-1 na samom početku drugog poluvremena. Edinho ovde u nedozvoljenom
poziciji izvešće to igrače na Slapobol Akademije. Šta je plan? Kratak pas ka Kadabri koji će uputiti pas ka Gartneru, ali nije Gartner mogao da dođe do lopte i sada prilika za Arbe Balkan. Kadabra lepo postavljen, krade loptu, dodaje ka Semi, ali Sema nije lepo produžio loptu dalje ka svojim saigračima. Još jedna prilika da igrači Arbe Balkana ugroze gol Andrewa, golmana Unstoppable Akademije. Dobit će aut koji će izvesti Da Silva daleko ka odbrani Unstoppable Akademije. Ovo možda dođe do greške ako se preseče ovaj pas, ima priliku, ali Jugo Bomb, fantastična intervencija u odbrani. Možemo da kažemo da je sada on heroj zašto nisu primili potencijalno ovaj pogodak i tako izgubili i ovaj trenutni jedan bod koji imaju u svojim rukama, ali u drugom poluvremenu mnogo više napad i dominacija Arbe Balkana. Bila je samo ta jedna greška koja je dovela do toga da prime gol i da izgube potencijalna tri boda za sada. Šta se ovde dešava? Ne mogu ovde da očiste lepo igrači. Unstoppable Akademije loptu iz 16 metara i na svu sreću za njih lopta je izbačena u goal out. Dobit će korner igrači Arbe Balkana, ali ovo je moglo da bude katastrofalno da naprave ovoliku grešku i da ni jedan od igrača nije mogao da dođe do lopte i da ispuca napolje. Bilo bi to totalno razarajuće po njih i njihovu motivaciju da nastave ovu utakmicu. Sada su taman dobili vetar u leđa s ovim pogotkom, imaju priliku da uzmu tri boda i jedni i drugi. Vratili se nazad u igru igrači Unstoppable Akademije. Sada prilika za drugi gol, Sema trči po levoj strani, kratak pas ka Jovanoviću. Da li će Jovanović moći da se izbori za poziciju? Ne, lepa intervencija od strane defanzivnih igrača Arbe Balkana. Menjaju stranu, idu ka levo, tu je Da Silva, produžit će loptu ka Edinju, kratak pas ka Babarogi, ali lepa intervencija jednog od igrača, to je Kadabra bio koji je preuzeo loptu od strane svog protivnika. Gartner upućuje centar šut, ali Skendi Shop, lepa intervencija i sa njegove strane, pokupio je tu loptu unutar kaznenog prostora i ispucao je daleko ka protivničkoj polovini. Da Silva još jednom izvodi aut, ali Gartner dolazi do lopte, fantastično je to odradio Gartner i ovo je greška, ogromna greška. Ibo ima priliku da zatrese mrežu, da li ćemo doći do 2-1 rezultata? I dalje ne Ibo, kratak pas ka Edinju, Edinju ima priliku za šut, šutira i lopta je prošla nešto iznad prečke. Ispucat će ovu loptu Andrew. Išla je daleko ka čoveku koji je postigao gol za Unstoppable Akademiju. Sema sada Eusebio vraća nazad ka Grumu. Andrew. Započinje Andrew ovaj napad i ogromna greška koja je došla sa leve strane terena od strane igrača Unstoppable Akademije. Alba Baroga u prilici za šut i za gol, ali dobra intervencija igrača Unstoppable Akademije, ispustit će ovu loptu u gol out i tako dobiti korner. Igrači Arbe Balkana, prilika za Elba Barogu da uputi dobar centar šut. Videli smo ga da je dobar sa izvođenjem prekida. Da Silva, Eusebio, mnogo agresivan start koji je napravio ovde jedan od igrača Unstoppable Akademije. Prilika za još jedan slobodan udarac, ali ovo je previše daleko da bi se uputio šut u okvir gola. Andrewa, kratak pas do Zipela. Zipel sada mora da proturi nekome od svojih saigrača koji su najistureniji ka kaznenom prostoru Unstoppable Akademije. Lepo još jednom startuju ovde igrači Unstoppable Akademije. Hari protuje loptu levo ka Jovanoviću. Jovanović ima priliku, nije stigao da doda svom saigraču koji je trčao sa leve strane, ali sada je Eusebio, prilika za Unstoppable Akademiju. Hari u prilici, ali spetljao se Hari, nije mogao da se izbori za poziciju. 80. minut, ostalo mi je nešto manje od 10 minuta do 90. i onda kreće nadoknada koja će biti nekih minut, dva, sve manje vremena i za jedne i za druge da postignu gol, ali evo prilika za Arbe Balkan i Ibo je čovek koji je zatresao mrežu drugi put za večeras. Još jedna greška u odbrani, ispetljali su se igrači Unstoppable Akademije, ostavili su Iba samog koji je samo proturio mrežu u njegov bliži ugao, u desni ugao i sada još jednom prednost u rukama Arbe Balkana. Još jednom imaju priliku za tri boda. Da li će moći da urade nešto igrači Unstoppable Akademije da zaustave to i da ponovo imaju bar jedan bod?
Na kraju ove utakmice, evo prilike za to, Gartner trči po desnoj strani, ima prostora, ali uspaničio se Gartner. Ubacio je ka Jovanoviću koji nije mogao ništa bolje od ovoga. Izgubio je vazdušni duel, El Babaroga sada prilika za treći gol Arme Balkana, ali lepo je ovde startovao Jugo Bomb Sema sa loptom u nogama Jovanović ka Hariju. Hari vraća ka Eusebiju, žele da naprave što bolji napad, da krenu što bolje, ali Bahnana. Oteo je loptu protivničkim igračima Barca Boy, Iba, dupli pas, jako lepo su ovo odradili, da li može dođe do centar šuta, evo ga na ivici, Babaroga, fantastičan ovde šut s njegove strane, ali Andrew ovoga puta siguran, 2 minuta produženo vreme ove utakmice, El Babaroga po levoj strani, sada prilika za Barca Boy, Andrew još jednom, lepa odbrana, još jedna! Fantastična odbrana, ali poslednji napad će biti za Arbe Balkan, koji će definitivno odneti pobedu večeras u ovom kolu. Prilika za još jedan šut i za još jedan gol, ali Andrew dolazi do lopte, hvata živu loptu i ovo će biti konačan rezultat od 2-1. Hvala vam što ste bili uz nas za ovu utakmicu, dame i gospodo, čeka nas odmah prebačaj gde ćemo gledati Radnički u kupu protiv FK Bosne. Ne želite to da propustite, napravit ćemo pauzu od par minuta i vraćamo se nazad u program. Igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori, o Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za Radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, 2 gola u samo nekih 10 minuta. Kukić pasa i ubrčaj Gulesi, vidimo da se uključuje u napadu ovde, Gulesi jako spreman, Kukić sada sa loptom paska Mateju, Matej ima priliku, šis gol Matej ima ovde, Matej! Upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga videli do sada, fantastično se bio. Ovde se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu kopka. Odbranjenog igrača Brazersa, Sješuan vraća ka Gulesiju, Gulesi vraća ka Golmanu. Svoje ekipe, da li će ovo John F. Remko u FIFA VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet, Alan prilika za još jedan gol, još jedan highlight, ovaj dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je, Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane, ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru, Gulesi, vidimo ga sada u napadu, Gulesi, evo ga Gulesi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao, kada su bili neki izvođaj, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred, ponovo je Gulesi otišao napred i postigao. Šalju loptu daleko napred ka polovini igrača Radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad, Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić! 1-0, 16. minut, odmah na startu, prednost za naše momke, istu tu stvar smo videli protivnika. Offside Kukić, ohoho, hit trick Kukića, ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovde, čini mi se Racing, da li smo sada sa casualom, dupli pas, lopta, mnogo na Dombaj FIFA, Kukić ovde sada ima priliku za šut, Dombaj FIFA lepo šutira i gol, 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Bonda, ali blokiran je taj pas bio ovde, šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight. Ovo, gledajte, rotiru ga je Ronaldinho stil. Gladni ste bili golova, izvolite. Čak, toliko ih dobro finesuju. Da igrači Brazasa jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0, 60 igrača unutar 60, kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da povedu 1-0 i sada faul. Da li će biti još jednom kratak pas, pa ubačaj ili će pokušati direktno da ubace
direktno je to bilo, da li je u offside ovdje bio Alan Alan u prilici, da vidimo samo da li je bio u offside, ako nije, ovo je fantastičan gol. Nećemo da slavimo preterano, čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično. Sačekat ćemo potvrdu, upravo to, Alan postiže gol posle nekoliko utakmica. Ponovo naš Don't Buy FIFA uključuje se pored Mister Kukića. Strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došao do trećeg gola. Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Glad... Produžit će napredka Hrvoju. Hrvoje tuči. Strani, pas u prostori, vraćam nazad ka casualu, jako lepi. Pasovi ovdje od strane naših momaka. Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku. Kukić i Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, dva gola Kukića, dva gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovdje sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Ovo ima lep šut, ali The Beast Gun je to odbranio. Sada za radnički talisman i sve ovdje loptu ka Kukiću, kratak pas, Don't Buy FIFA, i šta se ovdje dogodilo, kako su ovdje dali gol igrači radničkog, ali nije bitno kako, već je bitno da ga jesu dali. 2-1, preokrenuli su ovdje rezultat, već bio i silno frustriran. Ako bi to primio, ali Kukić ima priliku i Kukić četvrti gol, pa šta radi ovaj momak? 4 komada sada za redom. 4-0, rezultat fantastično, fantastično. Igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori ovo. Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, dva gola u samo nekih desetak minuta. Kukić pasa i ubrčaj. Gulezi vidimo da se uključuje u napadu ovdje, Gulezi jako spreman. Kukić sada sa loptom paska Mateju, Matej ima priliku, šis gol, šis gol Matej ima ovdje, Matej! Upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga vidjeli do sada, fantastično se bio. Ovdje se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu. Kopka odbranjenog igrača, prazer za casual, vraća ka Gulezi, Gulezi vraća ka Kolmanu. Svoje ekipe, da li će ovo John F. Remko u FIFA VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet, Alan prilika za još jedan gol, još jedan highlight, ovi dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je, Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane, ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru, Gulezi, vidimo ga sada u napadu, Gulezi, evo ga Gulezi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao, kada su bili neki izvođaj, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred, ponovo je Gulezi otišao napred i postigao. Šalju loptu daleko napred ka polovini igrača radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovdje u napad, Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić! 1-0, 16. minut, odmah na startu, prednost za naše momke, istu tu stvar smo vidjeli protivnika. Da li će ovo biti offside, Kukić, Kukić, ohoho, head trick Kukića. Ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovdje. Čini mi se razlik, da li smo sada sa casualom, dupli pas, lopta, mnogo na Don't Buy FIFA, Kukić ovdje sada ima priliku za šut, Don't Buy FIFA, lepo šutira i gol. 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne,
presečeno opet od strane Bonda, ali blokiran je taj pas bio tek. Šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight. Ovo, gledajte, rotiru ga je Ronaldinho stil. Gladi ste bili golova, izvolite. Čak toliko ih dobro finesuju da igrači Burazasa jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0, 60 igrača unutar 60, kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da povedu 1-0 i sada faul. Korist našeg maga, da li će biti još jednom kratak pas, pa ubačaj ili će pokušati direktno da ubace. Direktno je to bilo, da li je offside, ovdje bio Alan u prilici da vidimo samo da li je bio offside. Ako nije, ovo je fantastičan gol, nećemo da slavimo preterano, čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično. Sačekat ćemo potvrdu, upravo to, Alan postiže gol posle nekoliko utakmica. Ponovo naš Don't Buy FIFA uključuje se pored Mr. Kukića. King Kasko po levoj strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došlo je do trećeg gola. Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Klap! Produžit će napredka Hrvoju. Hrvoje trči. Nebustani pasovi ovdje. Vraćam nazad ka casualu. Jako lepi pasovi ovdje od strane naših momaka. Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku. Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, dva gola Kukića, dva gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovdje sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Hrvoje ima lep šut, ali The Beast Gun je to odbranio. Korner sada za Radnički, talisman izveo ovdje loptu ka Kukiću, kratak pas, Don't Buy FIFA, i šta se ovdje dogodilo, kako su ovdje dali gol igrači Radničkog, ali nije bitno kako, već je bitno da... Dobro veče i dobro došli nazad, ovoga puta gledamo Radnički, sada sa malim izmenama u postavi, nećete verovati šta se desilo, Brka, odnosno talisman, je otišao u napad umjesto Alana i sada u odbrani Matej umjesto našega Domagoja Klarića Klareta, odnosno Krakena, kojemu je ime u igri. Pozadimo Marija Gutija Mihaza i sada Mateja. U sredini Milijarda, Casual, De Kuzman i Halko u napadu. Imamo fantastičan dvojac, sada je odmah puf, stativa, da li će odmah doći do šuta? Halko ima priliku, dobacuje ka Brki, Brka je, oj, Brko, nisi navikao da igraš u napadu. U napadu sada imamo dvojac, Brka talisman sa Mr. Kukićem Erling Haalandom. Vidjet ćemo kako će to da izgleda, pošto Alan ne igra. Ovoga puta u napadu imamo Hrvoja koji je napadački vezni. Sada prilika za Kukića. Kukić finta šuta, ali Magnus i više nego spreman na tako nešto. Dino blokira ovaj pas. De Kuzman, lopta je u autu. Dino će izvesti nazad loptu u igru. Magnus tu je da pripomogne svom saigraču koji je izašao u aut trenutno. Hrvoje izvodi loptu. Dodaje ka Kukiću. Kukić... malo jači duel sada od strane protivničkog igrača. Prilika po desnoj strani za De Kuzmana da priredi malo nevolje protivničkim igračima. Hrvoje uzeo loptu, dribla, sada dodaje do Halka, ali preskočilo je Hrvoja loptu. Sada dolaze do nje u 16 metara. Paska casualu, casual do Brke. Brka, šta će uraditi Brka u ovoj poziciji? Lepo fintira Hrvoje, da li će uputiti šut kao golu protivničkog golmana? Ajmo momci do šuta da dođemo, nipak ništa.
Dino na kraju opet izlazi sa loptom van igre, ne znam šta je s ovim čovjekom, voli da bude pomoćni sudija. Izgleda Mario Guti došao je do skoka, ali nije mogao da uputi loptu u mrežu. Magnus izbija loptu po desnoj strani ka Ameru, ali nije Amer mogao da prihvati ovu loptu i da krene u napad. Još jednom naši momci sa loptom u nogama, milijarda. Minhas. Milijarda još jednom, dupli pas sa Minhazom, casual. Mirinjo, Mr. Kukić, lepo postavljen, krade loptu, moraš da šutneš ovde Kuka. Hrvoje dolazi loptu da šuti, evo gola 1-0. Evo gola 1-0, poveli su naši momci u kupu. VPG Balkan kupu. Ovoga puta ne igramo VPG Balkan ligu, već Balkan kup. Posle toga nam slede još tri utakmice naših momaka u VPG Premier North ligi. I nakon te tri utakmice imamo poslasticu za kraj, gde će igrati Koper protiv AFS-a, ekipe koje su pri vrhu tabele. AFS je trenutno prvi, a Koper je treći, čini mi se ako nije došlo do promene na tabeli. Naši momci za sada na drugoj poziciji. Ameru prilici, Bjorn, kakva je ovo bila intervencija, fantastična odbrana našeg golmana. Majki, kratak pas ka Dinu, još jedan korner koji će zaraditi igrači FK Bosne. Ubačaj Majki ovoga puta, skaču lepo ovde na loptu Magnus i njegov saigrač. Magnus je došao do udarca glavom, ali nije lopta završila u okviru gola. Sada Hrvoje po levoj strani ima milijardu da mu pripomogne, milijarda. Pas ka Halku, Halku do talismana, Kukić u prilici, Kukić ima slobodno za šut, ali odbrana ovoga puta protivničkog golmana na mestu. Halko preseca loptu još jednom po ne znam koji put u našim prenosima. Na kraju, na svu sreću, dolazi lopta do naših momaka. Kuka u prilici, Kuka finta šuta, pronalazi malo bolju poziciju, ali bilo je dovoljno igrača ispred njega kako bi mu blokirali taj šut. Magnus gubi loptu od strane Halko. Halko, fantastičan posao sada radi u odbrani. Tu je da pripomogne u napadu, ali kada dođe u pitanje odbrana, on je fantastičan. Do sada u ovih 32 minuta koliko traje ova utakmica trenutno. Minhas, kratak pas do Hrvoja. Hrvoje prepustit će Halku ovu loptu. Imaju po desnoj strani gde Kuzmana i Kukića. Kukić dolazi do lopte, pokušao da lobuje golmana FK Bosne, ali nije uspeo. Magnus sada u duelu sa Marijom Gutijem, ali Mario Guti više nego siguran ulazi u ovaj duel i osvaja ga. Casual, Hrvoje. Kukić ima po levoj strani milijardu, pokušao da ga proigra pasom u prostor, ali nije uspeo u toj situaciji da uputi dobar pas. Kukić sada osvaja loptu na kraju, dodaje ka Brki, Brka uputio šut i ovo je bio fantastičan šut. Svaka čast, Brko, dovoljno posla radiš u napadu za sada. Hrvoje, kratak ubačaj ka Mariju Guti, ali Mariju Guti nije stigao do lopte. Sada prilika za naše momke još jednom, ali Magnus lepo poslednjen i čisti loptu van 16-terca svoje ekipe. Izveće da je Kuzman ovaj aut, ali Dino krade tu loptu samo na sekundu. Halko još jednom pre fantastičan u defanzivnom delu. 76 posled lopte, ovo je pa totalna dominacija, možemo da kažemo, naših momaka. Čudno je da samo vode sa 1-0, dobro su sada do sada se branili igrači FK Bosne. Izbijaju ovo defanzivci te ekipe. Halko dolazi do lopte po desnoj strani, nije mogao da proigra Hrvoja koji bi siguran sam kasnije uputio centar šut. Kuka do Brke, Brke je pokušao da mu vrati nazad loptu jer je Kuka pokušao da otrči i nađe sebi poziciju za šut. Halko dolazi do lopte, Brka, dupli pas, sada ovde idemo, neće doći do duplog pasa. Kuka je bio u dovoljno dobroj poziciji, ali malo je usporio i nije došao do šuta na vreme. Magnus izbija loptu, da li će Halko stići do nje, neće. Dino, pas ka Magnusu, Magnus ka Mateju de Kuzman sada. Imamo dva Magnus iz koja, tako da jedan je odbrani, jedan je ili vezni ili napadački igrač. Evo vidite ovu statistiku, na kraju 69 posud lopte, 8 šuteva za naše momke, jedan samo za FK Bosnu. Totalna dominacija i
zasluženo vojstvo od strane naših momaka, samo mislio sam sa ovakvom statistikom da će biti bar 2-0, ali vidjet ćemo kako će da teče ovaj meč u drugom poluvremenu, da li će igrači FK Bosne malo da ožive, da se vrate nazad u život i da pokažu šta znaju. Definitivno naši momci sijaju za sada. Možda i vidimo neki gol još koji će pasti na meču sa njihove strane. Krećemo drugo poluvreme, bilo koje sekunde sada. Krenut će sa polovine Amer do Magnusa. Dino, drugi Magnus. Dupli pas Magnusa i Mirinja vraća nazad ka Magnusu. Mirinjo sada, ovde previše Magnusa imaju momci FK Bosne, čini mi se da imaju im po nekog bota ovde, da nisu u punom sastavu. Bio je update za FIFA pre samog početka prvog meča sa Arbe Balkanom, negde oko 6-7 i ovo je prilika za naše momke. Ušetali su se u gol praktično FK Bosne, naši momci, sada Milijarda u prilici, da li će Milijarda da postigne prvi pogodak? Ne, ali tu je Hrvoj, evo Hrvoja, evo Hrvoja! 2-0 sada za naše momke. Gol, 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 gol. Fantastičan šut koji je došao od strane Milijarde. Još bolja odbrana golmana FK Bosne. Ali Hrvo je u pravom mestu, na pravo vreme. Na pravom mestu, u pravo vreme. Dovoljno dobro je ovde skočio da bi samo loptu vratio nazad u mrežu. Gde je i mesto bilo nakon ovog šuta Milijarde. Sada intervencija Halka koji će izbaciti loptu van terena. Korner koji će izvesti jedan od igrača FK Bosne. Casual do Halka. Halko jako lepo je skočio, ali do lopte će doći Dino. Mirinho. Mikey vraća nazad do bota. Milijarda. Lopta je izašla napolje, to će biti korner sada. Još jedan koji će Majke da izvede. Dino ima Majke pored sebe da mu pomogne ovde u napadu, ali Brka jako lepo interveniše i gol out sada za naše momke. Bion će vratiti nazad loptu i igru. Kratak pas do Minha, započet će ovaj napad s totalnog početka terena sa njihove strane. Bjorn je započeo, da vidimo ko će završiti, da li ćemo moći da završimo ovaj napad golom. Brka, prilika za gol, sve više i više opasniji naši momci, evo ga Kuka, da li ćemo moći doći do gola Kuka, gol, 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 gol. Fantastičan napad, kao da sam ga predvideo već, kao da sam predvideo ovaj gol, rekao sam na samom početku, dolazi do napada koji je započela naša odbrana, koji je započeo naš Bjorn, golman Radničkog. I na kraju Kuka igrao se malo više nego što je trebao sa protivničkim defanzicima i sa golmanom FK Bosne. Ovaj start je jako lako mogao da uzrokuje u žutom kartonu i ovo je prilika za Brku, ali Brka u nedozvoljenoj poziciji. Stvarno želim da vidim Brku koji će postići gol, nadam se, do kraja ovih partija, jer ga vidimo po prvi put u napadu. Obično je on umesto De Kuzmana u igri, čini mi se, na toj desnoj strani. Hrvoje do Casuala. Casual do Kukića. Kukić. Kratak pas do Halka. Halko vraća ka De Kuzmanu. De Kuzman, šta li će uraditi? De Kuzman, evo ga, šutira i kakav je ovo bio šut. Ovo je plasiranje. Ovo je deklasiranje FK Bosne i fantastično je plasirao ovu loptu. De Kuzman u dalji ugao golmana. Za 4-0 trenutni rezultat, da li ćemo vidjeti još neki gol da padne na ovoj utakmici? Minhas, jako lepa intervencija u odbrani. Halko do Brke, Brka proslediće ovu loptu ka Kukiću, da li Kukić može nešto da uradi? Fantastična lopta za Hrvoj, ali bot će vratiti nazad loptu do golmana FK Bosne. Da li će stići do nje? De Kuzman hoće, mora da ovdje uradi kratak pas ka Kukiću, upravo to i radi. Kukić vraća nazad ka Halku, kreće ovaj napad sa sredine, Brka u prilici za gol, evo i Brke! Evo našeg talismana! Prva utakmica u napadu, prva utakmica da je najistureniji igrač zajedno sa Kukićem i evo, pogotka 5-0. Fantastična utakmica koju igraju naši momci. Deklasiranje protivničke ekipe, samo mi je žao što nisu došli svi igrači FK Bosne
da vidimo u punom sastavu protivničku ekipu, jer ovo baš i nije fair da igraju sa toliko botova, mislim da igraju čak 3 do 5 njih. Sada prikazuje još jedan gol, da li će milijardi da se posreći, pokušava one kerefeke, što ja volim da ih zovem kerefeke, ali nisi ti Alan da ubaciš tako nešto u gola. Vidite sada Marija Gutija kakvo uklizavanje, šteta što nije preuzeo ovu loptu. I dalje FK Bosna u napadu, Dino ne može da prođe, Marija Gutija ne dozvoljava to. Mario izbija loptu van igre, dobit će out igrači FK Bosne. De Kuzman osvaja ovde duel, Dohalka, Kuka, trči De Kuzman po desnoj strani, ima prostora, ima ispred sebe igrače. Halko nije mogao da ovde uputi pas u prostor ka svojim napadačima, ipak napravljen faul, da li ćemo vidjeti šut ili klasična postavka naših momaka, da vidimo da li će ovde Hrvoje izvesti slobodan udarac. 28 yardi razdaljina, šta li će uraditi, kratak pas do milijarde, nije milijarda ovo očekivao, lep pas koji će vratiti ka De Kuzmanu, De Kuzman unutra ka Hrvoju, ali šta je ovo, šut, ali u čoveče, ovo je bilo jako blizu, da nije blokirao ovo bot, možda bi videli fantastičan pogodak sa ove razdaljine, pravu bombu koja se ne brani, koja čisti paukovu mrežu pri vrhu samog gola. Talisman do Kuke, dupli pas, šta li će ovde Brka da uradi, Kuka dolazi do lopte, ali da li će moći da se izbori za nju, ne. Na kraju botovi dolaze do iste, šalju je desno ka Majki, u Majki ka Ameru, Amer ima žuti karton zbog ovog starta od malo pre. Milijarda je tu da preuzme ovu loptu i pokrene novi napad radničkog casual. Levo prosledio loptu ka Brki, Brka. Samo je pitanje vremena kada će da ubaci istu loptu, sada Halko mora da dođe do gola, pa kakav je ovo pogodak za 6-0 pod prečku, kao da vidimo Kuku od pre nekoliko kola kada je dao gol pod prečku sa nekih 11-12 metara razdaljine, fantastičan, pa zaslužio je Halko posle današnjeg pokazivanja na ovoj utakmici da postigne pogodak. Fantastičan posao je radio u odbrani Halko. Uvek je tu da preseče pas, uvek je tu da uzme duel sa protivničkim igračem i ukrade im loptu. Moralo je da se ispoštuje to, morala je kosmička pravda da se umeša da i on postigne pogodak. Sada prilika za FK Bosnu, ali faul koji je napravio, mislim, Majki u napadu. Bjorn, kratak pas do milijarde, Minhaz, ovo je jako lako moglo da ode u ruke, to jest u nogi Amera, koji bi pokušao da postigne gol. Dino zaradio žuti karton, Talisman Brka do Kuke, Kuka u prilici za novi gol, ali tu je casual da pokuša i on malo. Nismo videli njega da postiže golove, ali ima vremena za svakoga ako postignu još neki gol. U ovom napadu mislim da će mi grlo pući totalno od silnog dranja. 6-0 konačan rezultat u kupu protiv FK Bosne. Deklasirali su ovde protivnički igrače naši momci. Vidjet ćemo šta će uraditi sada u VPG Premier North Ligi. Ostavit ću vas da pogledate golove koje su naši momci postigli. Mi idemo na malu pauzu do sledeće utakmice. Igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori ovo, Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, 2 gola u samo nekih desetak minuta. Kukić pasa i ubačaj. Gulezi vidimo da se uključuje u napadu ovde, Gulezi jako spreman, Kukić sada sa loptom, paska Mateju, Matej ima priliku, šis gol Matej ima ovde, Matej! Upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga videli do sada, fantastično se bio. Ovde se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu. Kopka odbrambenog igrača, razrca,
ušao vraćak ka Golezi, Golezi vraćak ka Golmanu svoje ekipe. Da li će ovo John F. Remko u Rifa VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet? Alan, prilika za još jedan gol, još jedan highlight! Ovi dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je? Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje. Ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane. Ovo kao da gledam. Vratit će Matej nazad u igru Golezi. Vidimo ga sada u napadu Golezi. Evo ga Golezi. Videli smo ga u prethodnoj utakmici. Non stop je išao. Kada su bili neki izvođaji, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred. Ponovo je Golezi otišao napred i postigao. Radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad. Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori. Kukić 1-0, 16. minut, odmah na startu prednost za naše momke. Istu tu stvar smo videli protivnika. Sada bila u kontroli Galaktiko, da li ćemo biti offside? Kukić, ohoho, jedu triko Kukića. Ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovdje. Čini mi se Rasik, da li smo sada sa casualom, dupli pas, lopta, mnogo na Dombaj Fife. Kukić ovdje sada ima priliku za šut, Dombaj Fife lepo šutira i gol. 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Boda, ali blokiran je taj pas bio tek. Šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight. Ovo, gledajte, rotiru ga je Ronaldinho stil. Gladni ste bili golova, izvolite. Čak toliko ih dobro finesuju da igrači Gorazdasa jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0, 60 igrača unutar 60, kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da pobedu. 1-0 je sada faul korist našeg maga. Da li će biti još jednom kratak pas pa ubačaj ili će pokušati direktno da ubace? Direktno je to bilo. Da li je offside ovdje bio? Alan u prilici da vidimo samo da li je bio offside. Ako nije, ovo je fantastičan gol, nećemo da slavimo preterano. Čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično. Sačekat ćemo potvrdu, upravo to. Alan postiže gol posle nekoliko utakmica. Ponovo naš Don't Buy FIFA uključuje se pored Mr. Kukića. King Kasko po levoj strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došlo je do trećeg gola. Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Klap! Casualu, jako lepi pasovi ovdje od strane naših momaka. Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku, Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, dva gola Kukića, dva gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovdje sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Hrvoje ima lep šut, ali The Beast Gun je to odbranio. Korner sada za Radnički, talisman je izveo ovdje loptu ka Kukiću, kratak pas, Dombaj FIFA. I šta se ovdje dogodilo, kako su ovdje dali gol igrači Radničkog, ali nije bitno kako, već je bitno da ga jesu dali. 2-1, preokrenuli su ovdje rezultat, već bio i bitno frustriran. Ako bi to primio, ali Kukić ima priliku i Kukić četvrti gol, pa šta radi ovaj momak? 4 komada sada za redom. 4-0 rezultat, fantastično, fantastično. Jako su čudno nazvali
jedni igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori ovo. Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za Radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, 2 gola u samo nekih 10 minuta. Kukić pasa i ubrčaj. Gulezi vidimo da se uključuje u napadu ovde, Gulezi jako spreman, Kukić sada sa loptom paska Mateju, Matej ima priliku, šis gol, šis gol Matej ima ovde, Matej upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga videli do sada, fantastično se bio. Ovde se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu kopka. Vraća Brazer za Sješuan, vraća ka Guleziju, Gulezi vraća ka Kolmanu svoje ekipe. Da li će ovo John Efremko u FIFA VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet? Alan, prilika za još jedan gol, još jedan highlight! Ovi dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je? Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane. Ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru, Gulezi, vidimo ga sada u napadu, Gulezi, evo ga Gulezi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao kada su bili neki izvođaji, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred, ponovo je Gulezi otišao napred i postigao. Radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad, Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić, 1-0, 16. minut, odmah na startu, prednost za naše momke, istu tu stvar smo vidjeli protivnika. Sada, bila u kontroli, Galaktikos, da li ćemo biti offside, Kukić, Kukić, ohoho! Hat-trick Kukića. Ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovde. Čini mi se Racing, da li smo sada sa casualom, dupli pas, lopta, mnogo na Domba i Fife. Kukić ovde sada ima priliku za šut, Domba i Fife lepo šutira i gol! 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Boda, ali blokiran je taj pas bio ovde. Šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight, ovo, gledajte, rotiru ga je, Ronaldinho, Ronaldinho stil. Gladni ste bili golova, izvolite, čak toliko ih dobro finesuju, da igrači Brazilca jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0, 60 igrač unutar, 60 kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da povedu 1-0, sada faul. Korist našeg umaga, da li će biti još jednom kratak pas, pa ubačaj. Ili će pokušati direktno da ubace, direktno je to bilo, da li je u offside, ovdje je bio Alan, Alan u prilici, da vidimo samo da li je bio u offside, ako nije, ovo je fantastičan gol, nećemo da slavimo pretjerano, čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično, sačekat ćemo potvrdu, upravo to, Alan postiže gol, posle nekoliko utakmica, ponovo naš Don't Buy FIFA, uključuje se pored Mr. Kukića. Po levoj strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došao je do trećeg gola. Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Glad... Produžit će napredka Hrvoju, Hrvoje Kukići. Nebunani pas, vraćam nazad ka casualu, jako lepi. Pasovi ovdje od strane naših momaka. Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku. Kukić i Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, 2 gola Kukića, 2 gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovdje sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Hrvoje ima lep šut, ali The Beast Gun je to odbranio. Sada za Radnički, talisman izve ovde loptu ka Kukiću, kratak pas, Domba i Fifa, i šta se ovde dogodilo, kako su ovde dali gol igrači Radničkog, ali nije bitno kako, već je bitno da ga jesu dali. 2-1, prekrenuli su ovde rezultat, već bio i bitno frustriran, ako bi to primio, ali Kukić ima priliku i Kukić četvrti gol, pa šta radi ovaj momak,
4 komada sada za redom. 4-0, rezultat fantastično, fantastično. Igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori. O, Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za Radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, 2 gola u samo nekih 10 minuta. Kukić pasa i ubrčaj. Gulezi vidimo da se uključuje u napadu ovde, Gulezi jako spreman. Kukić sada sa loptom paska Matej, Matej ima priliku, šis gol Matej ima ovde, Matej! Upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga videli do sada, fantastično se bio. Ovde se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu kopka. Odbranjenog igrača Brazersa, Sješuan vraća ka Gulezi, Gulezi vraća ka Kolmanu. Svoje ekipe, da li će ovo John F. Remko u Grifa VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet, Alan prilika za još jedan gol, još jedan highlight, ovi dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je, Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane, ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru, Gulezi, vidimo ga sada u napadu, Gulezi, evo ga Gulezi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao, kada su bili neki izvođaj, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred, ponovo je Gulezi otišao napred i postigao. Šalju loptu daleko napred na polovini igrača Radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad, Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić! 1-0, 16. minut, odmah na startu, prednost za naše momke, istu tu stvar smo videli protivnika. Da li ćemo biti offside, Kukić, Kukić, ohoho, hit trick Kukića. Ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovde. Čini mi se Racing, da li smo sada sa casualom, dupli pas, lopta, mnogo na Dombaj Fife, Kukić ovde sada ima priliku za šut, Dombaj Fipa lepo šutira i gol. 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Boda, ali blokiran je taj pas bio tek. Šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight. Ovo, gledajte, rotiru ga je Ronaldinho, Ronaldinho stil. Gladi ste bili golova, izvolite. Čak, toliko ih dobro finesuju. Da igrači Brazersa jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0, 60 igrača unutar 60, kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da povedu 1-0 i sada faul. Koristiti našeg umaga, da li će biti još jednom kratak pas, pa ubačaj ili će pokušati direktno da ubace, direktno je to bilo, da li je u offside ovde bio Alan u prilici, da vidimo samo da li je bio offside, ako nije, ovo je fantastičan gol, nećemo da slavimo preterano, čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično, sačekat ćemo potvrdu, upravo to, Alan postiže gol posle nekoliko utakmica, ponovo naš Don't Buy FIFA. Uključuje se pored Mr. Kukića. King Asko po levoj strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došlo je do trećeg gola. Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Glad... Casualu, jako lepi pasovi ovde od strane naših momaka.
Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku. Kukić i Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, dva gola Kukića, dva gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovdje sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Hrvoje ima lep šut, ali The Beast Gun je to odbranio. Sada za radnički talisman izve ovdje loptu ka Kukiću, kratak pas, Don't Buy FIFA, i šta se ovdje dogodilo, kako su ovdje dali gol igrači radničkog, ali nije bitno kako, već je bitno da ga jesu dali. 2-1, prekrenuli su ovdje rezultat, već bio i bitno frustriran. Ako bi to primio, ali Kukić ima priliku i Kukić četvrti gol, pa šta radi ovaj momak? 4 komada sada za redom. 4-0, rezultat, fantastično, fantastično. Igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori. O, Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, dva gola u samo nekih desetak minuta. Kukić pasa i ubačaj. Gulezi, vidimo da se uključuje u napadu ovdje. Gulezi jako spreman. Kukić sada sa loptom paska Mateju. Matej ima priliku, šis gol, šis gol Matej ima ovdje. Matej upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga vidjeli do sada, fantastično se bio. Ovdje se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu kopka. Odbrana igrača Brazersa, sješao vraća ka Gulezi, Gulezi vraća ka Kolmanu. Svoje ekipe, da li će ono John F. Remko u FIFA VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet, Alan prilika za još jedan gol, još jedan highlight, ovaj dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je, Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane, ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru, Gulezi, vidimo ga sada u napadu, Gulezi, evo ga Gulezi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao, kada su bili neki izvođaj, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred, ponovo je Gulezi otišao napred i postigao. Šalju loptu daleko napred ka polovini igrača radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovdje u napad, Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić! Dobar dan, dobrodošli nazad. Krećemo sada u drugu utakmicu VPG Premier North Lige. Gledate nas sa raznih strana, a verujem da je vama dan trenutno drugačije u Nemačkoj i u Srbiji. U Nemačkoj čini mi se i dalje dan, tek se sprema da padne mrak, a ovdje već polako, kompletno pada. Krećemo prvo poluvreme druge utakmice FIFA VPG Premier Lige. Naši momci su dobili default win u prvoj utakmici koju su trebali da igraju u 21:20 časova. Default win od 3-0. Protivnici se nisu pojavili u dato vreme i predat je automatski meč. Sada je prilika za šut, ali blokiran od strane defanzivnog igrača protivničke ekipe. Topi Master, Zalik, Schneider, menja stranu, ide ka levo, Andy sada kontroliše loptu, ulazi u kazneni prostor, ali Halko, još jednom fantastična intervencija, još jednom fantastičan u odbrani Halko. Da vidimo samo tako da nastane i bit će fantastično, ovo je Kukić poslao divan pas, samo što je bio malo prejak, da je bio malo ko slabiji, moguće i da bi stigao jedan od naših igrača. Tu loptu po desnoj strani, prilazi golmanu Migi da mu pomogne u izvođenju.
ove lopte da je Kuzman sada po desnoj strani pronašao je Hrvoja, imaju brku unutar 16 koji je možda bio u offside-u, ali nećemo saznati jer je blokiran centar šut i dobili smo korner, kratak ubačaj na Marija, Marija u prilici, ali nije mogao dovoljno dobro da skoči dovoljno visoko kako bi zahvatio tu loptu i glavom poslao istu u mrežu. Schneider, Kazijehu, Ziješ, Dolt, ulazi u kazneni prostor i ovde je blokiran pas koji je Dolt pokušao da pošalje nekom od svojih saigrača nešto ispred njega. I sada korner su zaradili igrači protivničke ekipe. Lep ubačaj, ali Minhaz fantastično skače na loptu i osvaja vazdušni duel. Lopta nije napustila teren i dalje u kontroli naših protivnika. Dolt, Kaziješu, Dolt i dalje, Zalik, Ziješ, Schneider, Tyson, idu ka desnoj strani, ka Doltu, Dolt i dalje sa loptom u nogama, ali preko je ovde primio loptu nakon tog pasa i lopta je lako ukradena od strane naših umaka. Ovoga puta napravili smo malu izmenu u odbrani, više nije Matej, nego nam se vratio naš Klare, odnosno Kraken, kao što možete da vidite njegovo ime u FIFA. Sada out za protivničke igrače, izvešće Andy ovu loptu. Halko, fantastično, još jednom ovaj momak danas smrt za protivničke napadače i za celu protivničku ekipu, za stvaranje napada naših protivnika. Sada Kukić u prilici, ali prejak je bio taj dodir. Drugi dodir i casual, kakav majstralan start. Kakav majstralan klizići start, tačnije. Kuka još jednom sa loptom do Halka. Halko dolazi na kraju do lopte nakon te greške. Nakon tog pasa koji nije prošao kako treba. Deadpool, golman protivničke ekipe će vratiti nazad loptu igru. Samo pitanje da li će biti kratak pas koji prošlog puta ka Migiju hoće. Max do Schneidera. Schneider produžit će loptu ka desno, ali Minhaz jako lepo startuje. Još jedan dobar klizeći start od strane naših momaka na samom početku. Prošlo je prvih 25 minuta ove utakmice. Još malo pa smo na trećini drugog kola VPG Premier North Lige za večeras. Andy, lopta ka Zaliku. Zalik pokušuje da proigra svog saigrača koji je ulazio u kazneni prostor radničkog. Casual sada sa loptom, ima napred Kukića, da li će Kukić proslediti ka Brki, ima Hrvoja unutar kaznenog prostora Brka, ali loš pas koji došao od strane Halka, prilika za kontranapad protivničke ekipe, pas u prostor, da li je ovde Top Master bio u offside-u, jeste nedozvoljena pozicija koju se nalazio kada je taj pas usledio, 30. minut polako otkucava, tako je upravo otkucala i prva trećina ove utakmice koju trenutno gledamo. Casual dolazi do lopte, vraća nazad ka Krakenu, Hrvoje, Kukić sada sa loptom, imaju desno de Kuzmana koji je totalno sam, bana nekoliko sekundi i offside pozicija za Brku. Deadpool će vratiti nazad loptu i igru, da li će opet ići na Migija, lopta hoće, čini mi se da je on neki ball playing defender, da se on stara za početak napada njihove ekipe. Zalik po desnoj strani napada kazneni prostor radničkog, ali Minhaz jako lepo postavljen i jako lepo kontroliše situaciju, jako sigurno otklanja opasnost protivničkih igrača za Bjorna. Bjorn ispucava loptu na drugu stranu terena, dobar pas koji je došao od strane Kukića, Brka u prilici, Brka u prilici da uputi centar šut, ali pokušao je da vrati nazad loptu na ivicu kaznenog prostora i tako neko od njegovih saigrača ugrozi gol Deadpoola. Izbijena lopta na Klareta samo, ali i dalje dolaze do lopte igrači protivničke ekipe. Migi vraća nazad loptu do Deadpoola. Deadpool. Izbijena lopta van terena. Mario Gutić će vratiti istu tu u igru. De Kuzman, kratak pas do Halka. Halko je prišao da mu pomogne, ali Halko nije mogao lepo da pronađe Kukića koji je pronašao divan start i za trenutak samo svoju loptu. Zalik
dobra intervencija casuala koji je stao ispred putanja lopte i tako je ukrao Mario Gutil, lepo izašao na protivničkog igrača i tako presekao pas koji bi možda bio koban po našem momke. Hrvoje sada sa loptom, lep klizeći start od strane Tysona, da li će Hrvoje opet doći do lopte? Ne, ipak Tyson baca pas svom saigraču koji se nalazi trenutno na levoj strani, Schneider ka Top Masteru, Top ka Andy-u, Andy ima prostor, ali odlučuje se da vrati nazad loptu svom saigraču, Ziješ. Preuzeo je sada loptu, ali De Kuzman mnogo jači u ovom duelu, ušao je mnogo snažnije naš vezni igrač sa desne strane. Kraj prvog poluvremena, gotova je prva polovina ove utakmice. Ni jedna ni druga ekipa nisu baš imale neke velike šanse da dođu do pogotka. Rezultat trenutan 0-0, da vidimo samo statistiku, 2 šuta, 1 u okvir gola za naše momke, dok protivnici nisu imali ni jedan, 1-1 u kornerima. Da vidimo šta će nam pokazati u drugom poluvremenu obe ekipe, da li će biti nešto opasnijih napada ili ćemo još jednom pogledati utakmicu sa 0-0. Naši momci, kao što sam već rekao, malo pre su dobili default win i samim tim još jednom 3 boda koje su zagarantovana u VPG Premier North Ligi. Ostanem da pogledamo još ovaj i naredni duel u tom takmičenju i onda za posljednju utakmicu današnjeg dana očekuje nas prava poslastica. Vraćamo se nazad u VPG Balkan Ligu gde nas očekuje duel, možemo da kažemo i derbi kola između Kopera i IFS eSporta. Koper koji se trenutno nalazi na trećem mestu ako nije došlo do promene na tabeli i IFS koji je trenutno na prvom mestu na samom vrhu te tabele. Ispod njih prete da preuzmu tron naši momci Radnički eSport. Vidjet ćemo da li će Koper moći da iznenadi favorita u večerašnjoj utakmici koja kreće u oko 22.35 ili 22.40, zavisi kada budu spremni igrači jedne i druge ekipe, pošto imaju mečeve 15 do 20 minuta pre te utakmice koja treba biti odigrana za odjavu ovoga dana. Slobodan udarac koji će izvesti Ziješ, da li će uputiti šut ka golu Bjorna. Ostane da vidimo, 21 jarda udaljeni, ovde prilika, kratki pasevi, ostavili su potpuno samog jednog od igrača protivničke ekipe i kaznili su ih jako lepo. Jako jeftin primljen gol, evo vidjet ćemo ponovo, nije lepo intervenisala odbrana Radničkog, 1-0 za gostujuću ekipu. Da li će naši momci stići do brzog odgovora, vidjet ćemo u narednim napadima i u narednim minutima koje nam dolaze. Imamo nešto manje od 40 minuta još igre. Kukić pokušao da dođe do pozicije, ali Max jako lepo je ušao u duel i osvojio isti. Minhaz, lep skok, preuzeli su ponovo posed naši momci. Hrvoje do milijarde, milijarda vraća ka casualu. Šta će casual uraditi u ovom slučaju? Prejak pas za Brku koji se nalazi u kaznenom prostoru. Da je primio tu loptu Brka, možda bi mogao da ugrozi gol protivničke ekipe. Ovako samo gol out koji će izvesti Deadpool još jednom. Kratak pas ka Migiju koji započinje napad sa svoje ekipe. Izbijena lopta, gol, to jest out za naše momke. Izveće to milijarda, šalje levo ka Brki, ali Brka nije ni blizu da primi tu loptu. Da li će ovdje stići Hrvoje na vreme da preseče tu istu? Ne. Ipak i dalje lopta u posjedu protivničke ekipe, gostujuće ekipe. Andy vraća nazad ka Maxu. Brka da je bio malo spremniji na ovo, mogao je da preseče loptu i potencijalno pogodi okvir gola, mogući za trese mrežu. Videli smo koliko je opasan kada ga zaborave protivnički igrači u prethodnom kolu. To smo najbolje videli gde su ga zaboravili po desnoj strani i on je samo kaznio golmana, što nije predvideo da može da šutira iz te pozicije.
golman izašao van peterca, Brka jako lepo iskoristio tu priliku i sa nekih 20 do 30, 25 do 30 metara razdaljine od gola uputio fantastičan udarac koji je zatresao mrežu protivnika. Ulazimo u poslednju trećinu ove utakmice. Da li će naši momci doći do brzog gola kako bi onda mogli da razmišljaju o potencijalna tri boda? Još jedna tri boda za večeras. Onda bi imali maksimum osvojenih bodova. 6 od 6, ovako imaju 3 od 6 za sada. Ako rezultat ostane isti, Hrvoje Paska Brke, ali nije mogao Brka da primi tu loptu u mnogo bolje poziciji i se nalazio protivnički odrombeni igrač. Sada Halko, prilika za Kukića, Kukić mora da šutira iz ove pozicije, Kukić nije stigao za šut, ali sada će imati priliku. Previše agresivan je bio jedan od naših igrača u kaznenom prostoru i napravio je faul nad defanzivcima protivničke ekipe. Vraći nazad Deadpool loptu u igru. Ovoga puta ispucava umjesto da dodaje Migiju. Andy trči po levoj strani, prilika za centar šut. Ipak da je Kuzman lepo postavljen, blokirao je putanju protivničkog igrača, ali je zaradio korner ovde Andy koji će izvesti Ziješ. Lep ubačaj, Minhaz lepo postavljen za skok. Halko do casuala, divni pasiv strane, naćemo Maka, ovo moraju da krunišu jednom lepom akcijom, ali upravo kako sam pohvalio pas igru, desila se greška upravo u tom delu napada. 75. minut trenutno teče, poslednjih 15 minuta koji gledamo, plus zaustavno vreme nakon toga. Kukić sada u prilici po desnoj strani, nema mnogo opcija ispred sebe, nema mnogo igrača kojima može da doda loptu. Halko, Paska Kukiću, da li je došao do offside-a? Ne, Kukić dolazi do šuta, ali ovde je bila stativa. Da je ovo ušlo u gol, stvarno ne znam, ovo bi bila prava, prava golčina u nekom Ronaldinho stilu iz ugla, iz mrtvog ugla je šutnuo Kukić i pogodio tesnu stativu. Nesreća za naše momke, moglo je da dođe do odbijenja iste lopte i da pokupi neko od naših igrača unutar kaznenog prostora. I tako postigne pogodak za 1-1 i uzmu bar jedan bod. Ovako nemaju ni taj jedan za sada. Još nekih desetak minuta sa nadoknadom vremena. Da li će to biti dovoljno za dva gola naših momaka ili bar jedan? Potreba nam je svaki bod koji možemo dobiti za borbu za top 6. Trenutno smo jako blizu te pozicije sa bodovima, ali smo negde oko 10. mesta trenutno. Halko, casual, lopta desno do Halka, još jednom Halko ima priliku za ubačaj ili bar za Paska Kukiću, pokušao je to, ali lopta nije prošla pored defanzivnih igrača protivničke ekipe, zaradili su auto duše. De Kuzman će vratiti nazad loptu u igru. Kome će sada baciti De Kuzman, to je pitanje. Daleko ka Mario Guti, Mario Guti, moraš ovo da postigneš, nije imao sreće Mario Guti da se odbije lopta dovoljno lepo i sada prilika za kontranapad. Zalik predvodi rulju gostujućih igrača koji nadiru ka kaznenom prostoru naših momaka. Kratak pas ka Ziješu, Ziješ nije mogao da dođe do bolje opcije. Casual ne smije da naprave ni jednu grešku. Poslednjih par minuta regularnog toka ove utakmice, Mario Guti dalje u napadu. Minhaz pokušaju da pronađe nekoga, ali Bjorn ovde će lagano istrčati, uhvatiti loptu i pokušati ispucavanjem da pronađe jednog od igrača koji se trenutno nalazi u napadu. Minhaz, kratak pas do casuala, casual sada fantastična prilika da započne napad koji može da dovede do gola. Mario Guti, Paska Kukiću, Kukić do Brke, ali blokiran šut, nesreća. Poslednji napad su imali naši momci i nisu uspeli da ga iskoriste. Konačan rezultat 1-0, gotovo samo jednu priliku su imali igrači gostujuće ekipe i iskoristili su je za pogodak. Nesrećna utakmica za naše momke, imali su mnogo više prilika, ali rezultat nakon drugog kola VPG Premier North Lige 0-1. Idemo na malu pauzu i vraćamo se odmah nakon toga sa trećom utakmicom.
i konačnom utakmicom Radničkog za večeras u FIFA VPG Premier Nost Ligi. Igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori. O, Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za Radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, 2 gola u samo nekih 10 minuta. Kukić pasa i ubrčaj. Gulezi vidimo da se uključuje u napadu ovde, Gulezi jako spreman. Kukić sada sa loptom paska Mateju, Matej ima priliku, šis gol Matej ima ovde, Matej! Upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga videli do sada, fantastično se bio. Ovde se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu kopka. Odbrambenog igrača Brazersa, Kešuan vraća ka Gulezi, Gulezi vraća ka Kolmanu. Svoje ekipe, da li će ono John F. Remko u FIFA VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet, Alan prilika za još jedan gol, još jedan highlight, ovaj dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je, Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane, ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru, Gulezi, vidimo ga sada u napadu, Gulezi, evo ga Gulezi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao, kada su bili neki izvođaj, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred, ponovo je Gulezi otišao napred i postigao. Šalju loptu daleko napred ka polovini igrača Radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad, Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić! 1-0, 16. minut, odmah na startu, prednost za naše momke, istu tu stvar smo videli protivnika. Da li ćemo biti offside, Kukić, ohoho, hit trick Kukića. Ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovde. Čini mi se razlik, da li smo sada sa casualom, dupli pas, lopta, mnogo na Dombaj Fife, Kukić ovde sada ima priliku za šut, Dombaj Fipa lepo šutira i gol. 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Boda, ali blokiran je taj pas bio ovde. Šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight. Ovo, gledajte, rotiru ga je Ronaldinho stil. Gladi ste bili golova, izvolite. Čak toliko ih dobro finesuju da igrači Brazilca jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0, 60 igrača unutar 60, kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da povedu 1-0 i sada faul. Koristiti našeg umaga, da li će biti još jednom kratak pas, pa ubačaj ili će pokušati direktno da ubace, direktno je to bilo, da li je u offside, ovdje je bio Alan u prilici, da vidimo samo da li je bio offside, ako nije, ovo je fantastičan gol, nećemo da slavimo preterano, čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično, sačekat ćemo potvrdu, upravo to, Alan postiže gol posle nekoliko utakmica, ponovo naš Don't Buy FIFA. Uključuje se pored Mr. Kukića. King Asko po levoj strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došlo je do trećeg gola. Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Glad... Casualu, jako lepi pasovi ovde od strane naših momaka. Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku, Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, 2 gola Kukića, 2 gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovde sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Hrvoje ima lep šut, ali... Beast Gun je to odbranio.
na radnički talisman i izveo ovde loptu ka Kukiću, kratak pas do Omaj FIFA i šta se ovde dogodilo, kako su ovde dali gol igrači radničkog, ali nije bitno kako, već je bitno da ga jesu dali 2-1. Prekrenuli su ovde rezultat, već je bio i silno frustriran. Ako bi to primjeli, Kukić ima priliku i Kukić četvrti gol, pa šta radi ovaj momak? 4 komada sada za redom. 4-0, rezultat, fantastično, fantastično. Igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori, o Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, 2 gola u samo nekih desetak minuta. Kukić pasa i ubrčaj. Gulezi vidimo da se uključuje u napad ovde, Gulezi jako spreman, Kukić sada sa loptom paska Mateju, Matej ima priliku, šis gol, šis gol Matej ima ovde, Matej! Upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga videli do sada, fantastično se bio. Ovde se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu kopka. Odbrambenog igrača Brazersa, Sješuan vraća ka Gulezi, Gulezi vraća ka Volmanu svoje ekipe. Da li će ovo John F. Remko u FIFA VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet, Alan prilika za još jedan gol, još jedan highlight, ovaj dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je, Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane, ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru, Gulezi, vidimo ga sada u napadu, Gulezi, evo ga Gulezi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao, kada su bili neki izvođaj, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred, ponovo je Gulezi otišao napred i postigao. Šalju loptu daleko napred ka polovini igrača radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad, Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić! 1-0, 16. minut, odmah na startu, prednost za naše momke, istu tu stvar smo videli protivnika. Offside, Kukić, Kukić, ohoho, hit trick Kukića. Ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovde. Čini mi se Racing, da li smo sada sa casualom, dupli pas, lopta, mnogo na Domba i FIFA, Kukić ovde sada ima priliku za šut, Domba i FIFA lepo šutira i gol. 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Bonda, ali blokiran je taj pas bio ovde. Šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight. Ovo, gledajte, rotirao ga je Ronaldinho, Ronaldinho stil. Gladni ste bili golova, izvolite. Čak, toliko ih dobro finesuju. Da igrači Brazilca jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0, 60 igrača unutar. 60 kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da povedu 1-0 i sada faul. Koristiti naše momaka, da li će biti još jednom kratak pas, pa ubačaj ili će pokušati direktno da ubace, direktno je to bilo, da li je u offside, ovdje je bio Alan u prilici, da vidimo samo da li je bio offside, ako nije, ovo je fantastičan gol, nećemo da slavimo preterano, čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično, sačekat ćemo potvrdu, upravo to, Alan postiže gol posle nekoliko utakmica, ponovo naš Don't Buy FIFA. Uključuje se pored Mr. Kukića. King Asko po levoj strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došao je do trećeg gola. Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Glad... Produžit će napredka Hrvoju, Hrvoje
casualu, jako lepi pasovi ovde od strane naših momaka. Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku, Kukić i Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, dva gola Kukića, dva gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovde sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Ovo ima lep šut, ali The Beast Gun je to odbranio. Korner sada za Radnički Talisman, nije izveo ovde loptu ka Kukiću. Kratak pas, Don't Buy FIFA, i šta se ovde dogodilo? Kako su ovde dali gol igrači Radničkog, ali nije bitno kako, već je bitno. Dobro večer i dobro došli nazad u posljednju utakmicu FIFA VPG Premier Ligi. Ja sam Feniks, bit ću vaš kaster kao i svakoga dana, svakoga božijeg dana. Sada krećemo treću i konačnu utakmicu Radničkog za večeras. Da li će naši momci izvući šest bodova od maksimalnih šest od devet? Prošla utakmica je bila nesrećna za njih. Izgubili su sa rezultatom od 1-0. Evo prilike na samom početku. Evo gola Brka! Evo gola Brka! Četvrti minut. Naš novopečeni napadač koji menja Alana za večeras postiže gol na početku. I volimo da iznenadimo najbolje ekipe u ligama i u takmičenjima svim koji igramo. Trenutna ekipa protiv koje igramo, domaćini ovoga puta, su prvi na tabeli. Ako možemo protiv njih izvučemo tri boda, to će biti ogromna tri boda za naše momke. Samo da ostane ovakav rezultat, može 1-0 da bude do kraja, neću se ljutiti, ne moramo da gledamo više golova, samo da zadržimo tri boda u našim rukama, da odšetamo sa šest od maksimalnih devet. Halko, casual, krade loptu, Javi Martinez. Lepo se postavio ovde casual, ali nisu došli do lopte naši momci. Anu, Hrvoje, ukrao loptu jako lepo, nije mogao da produži ka Kukiću. Anko, ka Robenu, Roben menja stranu, sada ide na levo. Cirozo, Čapinjo, Galija, Galija. Još jednom Galija s loptom. Cirozi, šta će raditi ovdje igrači domaće ekipe? Ipak out sada koji su izvojevali bukvalno naši momci. Namočili su se za ovaj out, ali su ga na kraju dobili. Hrvoje sada sa loptom u nogama. Ima Kukića u lepoj poziciji. Kukić sada sa prilikom, da li će brzo doći do lopte? I nije uspeo da lobuje golmana protivničke ekipe. Nesrećan slučaj koji se sada dogodio. Mihas dolazi do lopte, casual, prilika za nešto brži napad naših momaka, ali usporavaju tako što su vratili nazad do Klareta, ali Klare greši sa ovim pasem nazad ka casualu. Xavi Martinez, Halko lepo postavljen, fantastičan u odbrani za sada, ali do lopte dolazi Robben, prilika za protivničke igrače, ali čiste to jako lepo naši momci. Ispucava napolje što dalje Klare, out koji će dobiti ili ne, ipak lopta ostaje u terenu. Vidimo ko je posljednji igrao sa loptom, to je protivnički igrač. Vratio je Brka loptu u igru. Milijarda. Milijarda izvodi loptu. Nije došla do De Kuzmana. Na kraju Mario Guti jako lepo je istrčao da pokupi ovu loptu i dodaje svojim saigračima. Casual do Halka, Halko produžit će sa desne strane. Evo prilika za De Kuzmana, zubačaj De Kuzmana, ali izlaće van terena. Dani, golman domaće ekipe, ispucava loptu na protivničku polovinu terena. Hrvoje ipak je birao da ne skoči za ovu loptu, već da ostane na zemlji i pokuša da ju krade. Milijarda po levoj strani sada pronalazi Brku. Brka, fantastičan dribling. Lopta ka Alanu i ka Alanu. Evo, prizivam Alana već sada ka Kukiću i ka Hrvoju, ali nisu uspeli da preuzmu loptu njih dvojica. Anko,
Erpića. De Kuzman krade loptu, sada Hrvoje, prilika za Kukića sada, da li će Erling Haaland da dođe do 1 na 1 situacije, Dobrake dolazi lopta i evo drugog gola, evo 0-2. Šta se dešava ovde, brka sada Vakomada, kakav je on MVP, Alana šaljite na stranu, dajte Brku u napadu da gledamo ove golove, fantastično, još jednom se pronašao Brka, sasvim slobodan, sasvim siguran. Na ovim završecima. Ovde smo ušli kao slabija ekipa na tabeli i ukupno od protivničkih igrača, ali smo pokazali koliko smo opasni kada nas precene, to jest pocene. Ciruzo, Hrvoje dolaze lopte, fantastično je ukrao. Lopta sada za protivničke igrače, izveće to jedan od defanzivaca protivničke ekipe, sada Čapinjo dolazi za lopte, ubačaj trenutno, ali odbila se od jednog od naših igrača i srećno završila u nogama njegovog saigrača De Kuzman. Mirko sada istračao na loptu i uspeo da izbije samo do auta kako bi restartovao ovaj napad i kako bi počeli od početka, kako bi se svi igrači vratili nazad dovoljno brzo. Anu sa loptom, paska levoj strani, Čapinjo, loša odluka da se vrati nazad lopta, ali imaju priliku za malo bolji napad, samo što su sada svi igrači Radničkog skoro se vratili pozadi i spremni da parkiraju autobus. Neka Mourinho strategija, sada Halko sa loptom, prilika za kontranapad, imaju po sredini Hrvoja, da li će doći do lopte Kukić, dovoljno je brz, znamo koliko je opasan, ali ovde je faul napravio i da su došli do lopte. Bio bi sviran faul, ne bi došao do gola. Poslednjih 5 minuta istrčava golman protivničke ekipe sada da pronađe nešto više prostora i da nešto više uradi od samog ispucavanja. Kukić šalje lepto desno dode Kuzmana. Mario Guti, Kraken. Mario Guti još jednom, sada kratki pasevi, naši momci žele da idu na zasluženi odmor, ali prilika u napadu, da li će Kukić iskoristiti ovu priliku, šalje levo loptu ka milijarda, ima priliku za ubačaj, vraća nazad do Kežu, ali smiruju malo napad ovaj, staju polako na loptu, žele da isteče ovaj poslednji minut, ovaj jedini minut u nadoknadi i upravo će se to i desiti, samo je pitanje vremena kada će biti svirano. Kraj prvog poluvremena, naši momci idu na zasluženi odmor sa rezultatom od 2-0 protiv ekipe koja je trenutno prva na tabeli. Fantastično su ovo odradili naši momci. Brka sa 2 komada u napadu. Prvi put da ga ne gledamo po strani, već da je došao do špica i da igra zajedno pored rame uz rame sa našim Erling Haalandom koji mu za sada namešta lopte večeras. Sa Brkom moramo pod hitnom da odradimo neki intervju, neki od narednih kola od ponedeljka sledećeg kada budu ponovo zaigrali mečeve. Imaćemo priliku da gledamo Brku u intervjuima, lično ću da sredim tu situaciju, da doživimo tu scenu da nam Brka gostuje u intervju. U tunelu, što volimo mi da kažemo ovde na streamu. Salesandro. Halko, lepa intervencija. Pokušaj da ispuca. Blokiran je taj pokušaj ispucavanja. Lopta nije završila daleko. U autu je Xavi Martinez. Anu. Do Ciruza, Ciruzo. Aglija, Čapinjo, Salesandro. Levo sada lopta za protivničke igrače. Ovo možda bude kobno po naše momke. Mogu da smanje ovde prednost, ali nisu baš lepo završili ovaj napad. Igrači domaće ekipe, sada Bjorn sa loptom u rukama, ispucaće je daleko, što dalje može, da li će do ove lopte doći De Kuzman, ne bile malo, samo malčice jača. Hrvoje sa prilikom, Gaglija lep start, Halko pokušava da osvoji loptu nazad, ali... Lopta dolazi do Čapinja i ovo je prilika za domaću ekipu da napravi
neki napad koji bi doveo do smanjenja ovoga rezultata i Bjorn! Svaka čast, druže moj holandski. Great save, my friend. Fantastic job. Korner sada koji će izvesti Anu sa desne strane. Skače lepo Minhas, do lopte će doći možda Brka, ali Gaglia lepo postavljen. Istrčao je mnogo brže nego Breka. Halko, fantastično i on ovde odradio. Da li će Kuka doći do lopte? Kuka, ajde imaš ti to, ali Xavi Martinez skače na loptu. Uzima je šalje ka Anu. Ovo može da bude jako loš napad sada po naše momke. Prednost na strani domaće ekipe. Lopta je otišla unutra. Bjorn je to jako lepo boksovao. Da li će naši momci uspešno ovo da očiste? Dolazi Brka do lopte, to jest Halko dolazi do lopte. Šalje desno ka Kuki. Kuka ima Hrvoja, ima levo Brku koji ulazi u kazneni prostor bilo koje sekunde. Sada da li će doći do ubačaja i head trika našega talismana? Imamo prilike da vidimo u ovom napadu. Ne, ipak lepo su intervenisali igrači odbrane, ali jako lepo presečena lopta od strane našeg Halka. Ali gubi Brka loptu po levoj strani. Sada prilika za nešto brži napad protivničke ekipe. Salesandro dolazi do Ciruza, lopta Anu. Pružić je ka Salesandru, Čapinjo, kratki pasevi od strane domaćih igrača. Ali Mario Guti, lepa intervencija, mora da se izbije ova lopta što pre. Dolazi do Halka, Halko šalje ka Brki. Brka ima gore Kežuala koji istrčava, ali isto tako i Hrvoja. Nešto slabija lopta koja je lako došla u posjed protivničkih igrača. Da li je Hrvoje bio u offside-u? Jeste. Nedozvoljena pozicija koju se našao naš ofanzivni vezni. Žuti karton za Anu, a zbog onog starta od malo pre na kom je puštena prednost Anko. Robben. Xavi Martinez. Lep start od strane naših momaka. Brka sada ima priliku po levoj strani da istrči. Upravo to i radi, ima Kukića ispred sebe, ali lopta je završila u autu. Dobar start od strane jednog od veznog igrača domaće ekipe. Dalek pas ka Brki. Lepo startuje ovde Anko, dobio je vazdušni duel. Kukić će vratiti nazad loptu u igru. Brka samo do Anua. Ciruzo, lopta sve dalje i dalje, sve bolji napad za protivničke igrače. Sada Gaglia vraća nazad do Mirka. Xavi Martinez. Ciruzo. Gaglia uz malo muke. Na kraju dolazi do auta za naše momke. De Kuzman do Mario Gutija koji ispucava, ali samo do Xavija Martineza. Čapinjo po desnoj strani. Sad ulazi Ruben u 16-terac. Dobar start od strane našeg momaka, ali traže slobodan udarac 19 yardi. Ovo je jako lepa prilika za slobodan udarac domaće ekipe. 73. minut polako ističe. Da li ćemo vidjeti smanjenje ove razlike? Kratak pas ka Salesandru, ali De Kuzman ispucava ovo u gol out i dobit će korner igrači domaće ekipe. Sa desne strane će ovde izvesti loptu Anu daleko ka ivici kaznenog prostora. Prilika, ali Bjorn hvata loptu u ruke. Fantastičan posao koji je Bjorn odradio. Sada mora malo da sačeka da se svi protrče što dalje kako bi ispucao loptu i kako bi mogli da zadržimo loptu u svom posjedu što je više moguće. Sve manje i manje vremena za protivničke igrače da dođu do gola i do smanjenja razlike gdje bi potencijalno mogli da razmišljaju o dva gola i jednom bodu. Trenutno naši momci sve bliži pobedi, sve bliži tri boda koji su definitivno zaslužili u prvom poluvremenu, u drugom poluvremenu više igra sačuvati ovu prednost. Brka, nažalost, u offside poziciji mogao je da postigne prvi hat trick koji gledamo u ovom prenosu. Postigao je, to jest prvi za njega, prvi hat trick koji je na našem kanalu mogao biti viđen. Jeste hat trick koji je Kukić postigao, čini mi se, u VPG Balkan Ligi, ali ovo bi bio prvi u Premier North Ligi. Definitivno Brka, čovek od koga ne biste baš pomislili da može da postigne hat-trick. Upravo je postigao dva gola i ima nešto manje od 10 minuta da postigne i treći. Ovo je možda fantastična prilika za njega, trči po levoj strani, ali ovo će biti više ubačaj za Kukića. Nije mogao da dođe do lopte, presečena malo, zasmetio je tu Brka jednom od defanzivnih igrača protivničke ekipe. Nije baš lepo ispucavanje bilo koliko su želeli, ali
Definitivno prilika za bolji napad. Kukić, da li bi u nedozvoljnoj poziciji? Ne, trči Kukić, ima prostora, ima vremena. Da li može da postigne gol? Ne, Brko, dođi do lopte, Brko, postigni hat-trick, čoveče. Minhas skače do Ćavija Martineza. Anu. Fantastičan pas u prostor i kratak pas od strane domaće ekipe, ali još bolji start jednog od igrača Radničkog sada u prilici. Kukić preuzima loptu, ima pored sebe Hrvoja i Brku. Dole se priključuje, ide Kuzman unutar 16 metara. Brka dolazi do lopte, Hrvoje, evo trećeg gola! Evo trećeg gola! Nažalost, nije Brka, već je Hrvoje. Čovek koji se vratio nazad sa, možemo reći, pozajmice Dinamu. Vratio se nazad pre možda kolo ili dva i već je zatresao mrežu. Definitivno fantastičan posao koji Hrvoje radi za sada. Mnogo više nego što je Rafa radio. Domagoj Klarić, jako lepo čisti ovo naš Klare. I dalje prilika za protivničke igrače, ali sve je gotovo. Tri boda su pripala igračima Radničkog i ovo je završetak utakmice i previše, previše bitna tri boda. Naći ćemo Maka 6 od 9 za večeras. Prva tri su dobijena tako što je utakmica završena sa default winom od 3-0. Protivnici nisu se priključili na vreme. Druga utakmica je bila nesrećna za naše momke. Mogli su i tu da uzmu tri boda, ali se desila mala greškica gde je ostao nepokriven čovek unutar kaznenog prostora i nakon prekida, nakon slobodnog udarca su to kaznili protivnički igrači i došli do gola, došli do rezultata od 1-0. Tako se i završila utakmica, pogledat ćemo ove golove još jednom. Evo ga prvi gol koji je Brka postigao, fantastičan šut u desnu stranu gola i još bolji pas koji je došao od strane našeg Erlinga Haalanda. Čini mi se, evo vidimo, punom je šutnuo odmah do stative i još jednom naš Kukić koji istrčava, možemo da kažemo, maltene ista prilika, isti gol, samo što je u drugi ugao poslata lopta. I evo ga sada ovaj konačan Hrvojev gol za rezultat od 3-0. Večeras, kao što sam rekao, 6 bodova za naše momke u FIFA VPG Premier North Ligi. Sada ćemo napraviti malu pauzu i čeka nas poslastica u Balkanskoj ligi gde ćemo imati priliku da gledamo Koper protiv AFS-a za završetak dana. Budite uz nas. Igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori. O, Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za Radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, 2 gola u samo nekih desetak minuta. Kukić pasa i ubrčaj. Gulezi, vidimo da se uključuje u napadu ovde. Gulezi jako spreman. Kukić sada sa loptom paska Mateju. Matej ima priliku, šis gol, šis gol Matej ima ovde. Matej upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga videli do sada, fantastično se bio. Ovde se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu. Kopka odbranjenog igrača, razer za casual, vraća ka Gulezi, Gulezi vraća ka Kolmanu svoje ekipe. Da li će ovo John F. Remko u FIFA VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet? Alan, prilika za još jedan gol, još jedan highlight, ovi dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je, Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane, ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru. Gulezi, vidimo ga sada u napadu, Gulezi, evo ga Gulezi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao, kada su bili neki izvođaj, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred, ponovo je Gulezi otišao napred i postigao. Šalju loptu daleko napred ka polovini igrača Radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad. Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić! 1-0, 16. minut, odmah na startu, prednost za naše momke, istu tu stvar smo vidjeli protivnika.
biti offside Kukić, Kukić, ohoho, jedu triko Kukića. Ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovdje. Čini mi se Racing, da li smo sada sa casualom, dugi pas, lopta, mnogo na Dombaj Fife, Kukić ovdje sada ima priliku za šut, Dombaj Fipa lepo šutira i gol. 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Boda, ali blokiran je taj pas bio tek. Šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight. Ovo, gledajte, rotiru ga je Ronaldinho, Ronaldinho stil. Gladi ste bili golova, izvolite. Čak toliko ih dobro finesuju da igrači Burazasa jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0, 60 igrača unutar 60, kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da pobedu 1-0 i sada faul. Koristiti našeg umaka, da li će biti još jednom kratak pas, pa ubačaj ili će pokušati direktno da ubace, direktno je to bilo, da li je offside, ovdje bio Alan Alan u prilici, da vidimo samo da li je bio offside, ako nije, ovo je fantastičan gol, nećemo da slavimo preterano, čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično, sačekat ćemo potvrdu, upravo to, Alan postiže gol posle nekoliko utakmica, ponovo naš Don't Buy FIFA. Uključuje se pored Mr. Kukića. King Asko po levoj strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došlo je do trećeg gola. Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Klap! Casualu, jako lepi pasovi ovdje od strane naših momaka. Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku, Kukić, Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, dva gola Kukića, dva gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovdje sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Hrvoje ima lep šut, ali The Beast Gun je to odbranio. Korner sada za Radnički, talisman je izveo ovdje loptu ka Kukiću, kratak pas, Dombaj FIFA i što se ovdje dogodilo? Kako su ovdje dali gol igrači Radničkog, ali nije bitno kako, već je bitno da ga jesu dali. 2-1, preokrenuli su ovdje rezultat, već bio i bitno frustriran. Ako bi to primio, ali Kukić ima priliku i Kukić četvrti gol, pa šta radi ovaj momak? 4 komada sada za redom. 4-0 rezultat, fantastično, fantastično. Igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori ovo. Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za Radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, dva gola u samo nekih desetak minuta. Kukić pasa i ubačaj. Gulesi vidimo da se uključuje u napadu ovdje, Gulesi jako spreman. Kukić sada sa loptom, paska Matej, Matej ima priliku, šis gol, šis gol Matej ima ovdje, Matej! Upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga vidjeli do sada, fantastično se bio. Ovdje se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu kopka. Odbranjenog igrača Brazersa, Casual vraća ka Gulesiju, Gulesi vraća ka Kolmanu. Svoje ekipe, da li će ovo John F. Remko u FIFA VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet, Alan prilika za još jedan gol, još jedan highlight, ovi dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je, Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje, ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane, ovo kao da gledam, vratit će Matej nazad u igru, Gulesi, vidimo ga sada u napadu, Gulesi, evo ga Gulesi, videli smo ga u prethodnoj utakmici, non stop je išao, kada su bili
neki izvođaj, neki slobodni udarac, neki korner uvek je išao napred, ponovo je Gulezi otišao napred i postigao. Šalju loptu daleko napred ka polovini igrača Radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad, Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori, Kukić! 1-0, 16. minut, odmah na startu, prednost za naše momke, istu tu stvar smo vidjeli protivnika. Sada. Bila u kontroli, Galaktikos, da li ćemo biti offside, Kukić, Kukić, ohoho, hat-trick Kukića, ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovde. Ovdje sada ima priliku za šut, Dombaj Fipa lepo šutira i gol! 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Boda, ali blokiran je taj pas bio tek. Šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight, ovo, gledajte, rotiru ga je, Ronaldinho stil. Gladi ste bili golova, izvolite, čak toliko ih dobro finesuju. Da igrači Burazasa jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0, 60 igrač unutar, 60 kako bi mogli da završe to i kako bi mogli da povedu 1-0, je sada faul. U korist našeg umaga, da li će biti još jednom kratak pas, pa ubačaj. Ili će pokušati direktno da ubace, direktno je to bilo, da li je u offside, ovdje bio Alan u prilici, da vidimo samo da li je bio u offside, ako nije, ovo je fantastičan gol. Nećemo da slavimo pretjerano, čini mi se da je ovo gol, da je ovo sve zvanično. Sačekat ćemo potvrdu, upravo to, Alan postiže gol posle nekoliko utakmica. Ponovo naš Don't Buy FIFA, uključuje se pored Mr. Kukića. King Asko po levoj strani, De Kuzman jako lepo postavlja, da li će ovdje doći do kazne? De Kuzman ima priliku, pas u prostori, evo ga! Erling Haaland za 3-0. Radnički vodi u 49. minutu, došlo je do trećeg gola, Kukić jako lepo postavljen u fantastičnoj poziciji. Glad... Produžit će napredka Hrvoju, Hrvoje Kukići. Lepo strani pasovi opet, vraćam nazad ka casualu, jako lepi pasovi ovdje od strane naših momaka. Još samo minut produženo, možda i posljednji napad na utakmici. Hrvoje ima priliku, Kukić i Kukić potvrđuje ovu utakmicu. 4-1, dva gola Kukića, dva gola Don't Buy FIFA za 4-1. Konačan rezultat, samo je pitanje vremena kada će ovdje sudija da zasvira kraj. Upravo to se dešava. Hrvoje ima lep šut, ali The Beast Gun je to odbranio. Korner sada za Radnički, talisman izve ovdje loptu ka Kukiću, kratak pas, Dombaj FIFA i šta se ovdje dogodilo, kako su ovdje dali gol igrači Radničkog, ali nije bitno kako, već je bitno da ga jesu dali. 2-1, prekrenuli su ovdje rezultat, već bio i bitno frustriran, ako bi to primio, ali Kukić ima priliku i Kukić četvrti gol, pa šta radi ovaj momak, 4 komada sada za redom. 4-0, rezultat fantastično, fantastično. Igrače, ali odmah nakon toga napad i sada Kukić ima priliku da zatvori, o Kukić zatvara ovaj napad, 2-0 za Radnički. Erling Haaland još jednom napravio je čudo, dva gola u samo nekih desetak minuta. Kukić pasa i ubačaj. Gulezi vidimo da se uključuje u napadu ovdje, Gulezi jako spreman, Kukić sada sa loptom pas ka Mateju, Matej ima priliku, šis gol Matej ima ovdje, Matej! Upisuje se u listu strelaca i on, nismo ga vidjeli do sada, fantastično se bio. Ovdje se našao unutar 16 terca, dobio kratku loptu od strane našeg Erlinga Haalanda i uputio loptu u mrežu kopka. Odbrambenog igrača.
vraća razrca, Casual vraća Kagulezi, Kulezi vraća ka Kolmanu svoje ekipe. Da li će ovo John F. Remko u FIFA VPG Balkan Ligi uspjeti da zadrži clean sheet? Alan, prilika za još jedan gol, još jedan highlight! Ovi dečko se igra sa njima, ovo nije normalno, šta je? Alane, molim te, prekini, ovo je ponižavanje. Ovo je ponižavanje koje dolazi sa njegove strane. Ovo kao da gledam. Vratit će Matej nazad u igru Kulezi. Vidimo ga sada u napadu Kulezi. Evo ga Kulezi. Videli smo ga u prethodnoj utakmici. Non stop je išao. Kada su bili neki izvođaji, neki slobodni udarac, neki korner, uvek je išao napred. Ponovo je Kulezi otišao napred i postigao. Radničkog i sada fantastična lopta koja dolazi ovde u napad. Alan, lopta do Kukića, Kukić ima priliku da zatvori. Kukić 1-0, 16. minut, odmah na startu prednost za naše momke. Istu tu stvar smo videli protivnika. Sada bila u kontroli Galaktikos, da li ćemo biti offside? Kukić, ohoho, hit trick Kukića. Ovo se činilo kao offside, ali ništa nije ovde. Čini mi se Racing, da li smo sada sa Casualom, dupli pas, lopta, mnogo na Dombaj Fife. Kukić ovde sada ima priliku za šut, Dombaj Fipa lepo šutira i gol. 1-1 izjednačenje, posle samo nekoliko, ne, presečeno opet od strane Boda, ali blokiran je taj pas bio te. Šta je ovo bilo? Ovo mora da bude highlight. Ovo, gledajte, rotiru ga je Ronaldinho stil. Gladi ste bili golova, izvolite. Čak toliko ih dobro finesuju da igrači Burazasa jednostavno nemaju odgovor na ovo. Ovo je sada 4-0. Dobro večer i dobrodošli nazad u program. Poslednja utakmica za večeras. Upravo ćemo nju imati prilike da ispratimo i možda najzanimljivija utakmica VPG Balkana ove nedelje. Utakmica između AFS eSporta i Kopera. Upravo sada prilika odmah na startu za AFS. Da li su izborili ovde korner, ipak ne faul u napadu koji su napravili igrači AFS-a. Golman Kopera će vratiti nazad loptu igru. Veko, tim, Popi, desna lopta Kalanu, produžit će ga timu, imaju priliku igrači Kopera, ali Krajinc jako lepo ispucava loptu van terena, out za Koper. Amel. Erling Haaland za 3-0. Slobodan udarac koji će izvesti igrači Kopera sada sa ivice kaznenog prostora. 27 yardi, možda i potencijalna pozicija za šut, ali više za ubačaj ili evo za kratak pas, pa ubačaj ipak niko nije bio od igrača Kopera unutar kaznenog prostora da iskoristi ovu loptu. Nunec, Amadej. Pasovi ovde od strane naših momaka. Još samo daleka lopta koju će lako očistiti igrači AFS-a. Krile po desnoj strani, Kadinucetu, Milka, Dolinsek, Milka još jedno po desnoj strani, trči jedan od igrača AFS-a, sada suši u kazneni prostor, imaju priliku, ali lepa intervencija od strane odbranbenih igrača. Tim šalje desno ka svom saigraču Bopiju, dupli pas njih dvojicem. Bopi želi da vrati nazad loptu kako bi krenuli, kako bi započeli ovaj napad malo bolje i malo sigurnije. Jako lepa lopta u prostor. Neka Koper je bio u prilici. Lepo je onda pokušao glavom da uputi udarac okvir gola. AFS je jedan od igrača Kopera, ali ovoga puta do toga nije došlo. Jako lepo presečena lopta, previše je bila jaka za jednog od veznih igrača AFS, ali popravljaju tu grešku odnobeni igrači te ekipe. Mario sada brz napad AFS-a koji dolazi, Vinucac po desne strane, ipak menjaju stranu na sredinu. Mario, lepo su pokušali ovde. Typhoon, Lion King, imali smo malih problema sa streaming aplikacijom, nije prebacio sliku na livestream, tako da ništa niste propustili generalno u ovih prvih 15 minuta. Previše su se
bukvalno ubacio u monitor da primetim bilo šta sa desne strane. Dolinček, jako lepa intervencija, sa malom muke će ovde očistiti loptu igrači AFS-a. Amadej, Milka, Dolinar, trče po desnoj strani, sad igrači AFS-a menjaju ka sredini, vole ovo da rade od samog početka, počinju sa desne strane, ali opet završavaju napad negde ka sredini gde ima više igrača njihove ekipe. Krajnc jako lepo skače, osvaja vazdušni duel, Milka dobri pas sa Vinucetom, Dolinšek, Amadej, sada levo do lopte, neće doći jedan od igrača AFS-a, Lion King će to jako lako da očisti, 21 Savage, ali Lan se lepo našao, izbacio loptu van igre. Mario, Dolinšek, Vinucet, ipak Bakson na pravom mestu, pravo vreme Bopi 4 na 5, sada imaju igrači Kopera, ali Tajfun malo usporava ovaj napad. Veco sada menja stranu, krenuli su ka levoj, ali nisu mogli da dođu do kazanog prostora, da dođu do nekog ubačaja gde bi mogli da zaprede protivničkim igračima. Sada lepo ovde preuzimaju loptu igrači Kopera, presečan pas jako fino. Da li će doći do ove lopte? Ipak izborili su out, tim će izvesti ovaj prekid, vratit će nazad loptu igru. Bopi dolazi do iste nakon kratkog bloka koji je došao od strane AFS-a. Mario, Dolinšek, Dolinar, Mario, sada jako lep pas u prostor po levoj strani za 21 Savage, ulazi u kazani prostor, nema šta da uradi jer je previše igrača Kopera oko njega. Lion King mora da očisti ovo što pre. Dolinšek, Mario, krile sada po desnoj strani, da li će nastaviti sa iste strane igrači AFS-a, opet šalju loptu u sredinu Mario, ali Zahorijević lepo interveniše u odbrani, pokupio tu loptu unutar kazanog prostora. Jako lepa lopta za Mbopija, stići će ovom Mbopi, ima prostora, ima vremena da se namesti, ali krile, još bolja intervencija nego što je bio ovaj pas u prostor. Dolinšek, Vinucac, Milka, šalju loptu sve brže napred. Mario sada ima levo od 21 Savage-a, da li će doći lopta do njega? Hoće, ali blokiran šut od strane Lion Kinga. Korner koji će dobiti igrači AFS-a, još jedan. Milka izvodi to na prvu stativu, ali Zahorijević osvaja vazdušni duel, out za AFS. Milka će vratiti nazad loptu u igru. Tajfun lepo se postavio, ali gube loptu igrači Kopera. Ponovo će krenuti napad AFS. Lan lepo je ovde izbio loptu iz nogu protivničkog igrača i sada prilika za njihovu ekipu da završe ovaj napad. Boki i Mbopi, ali Mbopi ne može da prođe pored, čini mi se da je krile bio u pitanju. Tim jako lepo do Amela, Amel sada po levoj strani trči, ima prostora, može da se namesti, ali odlučio se na pas po zemlji, ne na ubačaj, što je možda bila loša opcija jer je pored njega bilo previše igrača i ispred igrača kojom je on teo da doda. Tajfun, još jedna lepa intervencija, kao da gledamo Halka iz prethodnih utakmica. Tajfun još jednom sa loptom, vraća do Lana, nešto sigurniji napad sada za Koper, imaju levo igrača koji može da dobije loptu, ali pokušao je da proigra, čini mi se, Bokija ovde u napadu, jedan od igrača Kopera. Sada po levoj strani ima loptu Amadej, dolazi do 21 Savage-a. Vincec, Veto dobro startuje ovde, Bakson ispucava loptu napolje. Krajnc, Dolinšek, Vinucac, Milka, Dolinar, lepo ovde interveniš u odbrani, još jednom igrači NK Kopera, ne daju se ni jedna ni druga strana, sada su ovde možda imali priliku za kontru igrači Kopera. Poslednji napad za AFS u prvom polu vremenu, imali su lepu zamisao, ali nisu mogli da realizuju do kraja kako je trebalo i kraj prvog poluvremena. Generalno, obe ekipe jako su lepo intervenisale u ovoj prvoj polovini utakmice. Vidjet ćemo posled lopte malo u prednosti za AFS, 51%, preciznost paseva 87% za AFS, 81% za Koper, 1 korner za AFS. Za sada mrtva trka, jako lepa utakmica. Napadaju i sa jedne i sa druge strane i jedna i druga ekipa. Vidjet ćemo šta će uraditi
u narednih 45 minuta. Da li će doći neko do gola ili ćemo pogledati utakmicu bez golova. Nadam se da nam se sprema goleada u narednom poluvremenu. Krenut ćemo bilo koje sekunde sada da vidimo ko će prvi sa loptom sa centra početi. To su igrači Kopera. Boki će započeti ovaj prvi napad u drugom delu utakmice. Bakson. Lan. Presekao jako lepo pas. Jedan od igrača Efesa, Milka dolazi do lopte, Dolinar trči po desnoj strani, ima prostora, on se odlučio da baci loptu ka Tevenima Sevića Amada i dolazi do šuta, blokiran Mario došao do lopte nakon toga, nakon odbitka, ali nije on mogao da uputi šut ka golu Kopera, rezultat ostaje 0-0. Počinju novi napad igrači AFS-a sa njihove polovine. Milka, lep pas u prostor koji dolazi za jednog igrača AFS-a. To je Mario, ima priliku za šut. Mario, ali Sever, jako lepo startuje. 21 Sever je došao do lopte, ali nije mogao golom, nije mogao glavom da pošalje loptu ka okviru gola protivničke ekipe. Sada prilika za Koper da odrade nešto. Malo brži napad, ima gore igrača koji može dobiti loptu u prostor. To se sada dešava. Amel, da li može Amel nešto da uradi u ovom napadu? Ipak Krila jako lepo postavljen, blokira ovaj pas koji je pokušao Amel da uputi u sredinu kazanog prostora. Amel još jednom sa loptom, jako lep pas ka timu, šta li će uraditi u ovom napadu tim? Vraća do veta, lopta na sredini za Bokija, Amel sada, da li mogu da šutnu ovde igrači Kopera? Ne, ipak čisti to odbrambeni igrač Kopera, Zahorjević, samo do Milke, Milka spušta ka Vinucecu, Dolinšek, jako lepa prilika za AFS, trče po desnom strani, da li će tići ovu loptu, jedan od igrača AFS-a, vidit ćemo ko je igrao poslednji, to je igrač Kopera, ovim uklizavanjem je poslednji dodirnuo loptu i poslao je u goal out i tako dao korner svojim protivnicima. Sada tim ima levo igrača kome može da doda loptu, prejaka ova lopta, ne može da stigne ni Usain Bolt, Dolinar će izvesti out za AFS. Amadej, Mario, Vinucet, Vinucet još jednom sa loptom, Amadej, sada po levoj strani trže Tven Ivan Savage, ima priliku za neki ubačaj, ali vraća do Dolinšeka. Vinucet nastavljaju napad sa sredine, još jednom igrači AFS-a možda bi mogli samo da iskoriste priliku da istrče po strani, da probaju sa nekim ili kratkim pasem da ugroze kazani prostor igrača Kopera ili da probaju sa nekim ubačajem preko kojeg mogu da postignu gol, jer im definitivno ovi napadi sa sredine ne čine ništa dobro, ne prave neki uspeh za sada. Vinucec lepo krade loptu, dodaje do Milke. Milka menja stranu, kreće lopta levo ka Tvenima Seviđu, još jednom lopta u sredinu gde je pretrpano igračima NK Kopera, još jednom gube loptu. Vidimo ono o čemu sam govorio pre samo nekih desetak do 20 sekundi. Ne mogu da naprave toliko uspeha jer jako lepo igrači NK Kopera čuvaju sredinu samu i prilaz u kazneni prostor. Tajfun krade loptu, presekao je ovaj pas koji je došao od jednog igrača AFS-a, Boki. Do tima, tim produžio je loptu ka Mbopiju. Da li će Mbopiju moći da završi ovaj napad? Ipak Gostiša mnogo jači u ovom duelu. Tveni vam se već još jednom sa leve strane. Kreće ovaj napad, dupli pas sa Milkom, ali opet kreću sa loptom u sredini. Menjuju sada na desnu, da li će doći do ubačaja, ipak ponovo lopta ka Vinucecu i Milki. Sada Amadej, Tajfun je izašao, tu je i Lion King da pripomogne da zatvore ovde Dolinšeka. Mario, Mario dolazi do lopte na kraju, da li će moći da uputi šut, ali ipak preko je ušao u duel jedan od igrača AFS-a i napravio faul unutar kazanog prostora NK Kopera. I sada Veso sa loptom, prilika za nešto brži napad, trče po levoj strani, Amel imao je prostora da je predriblao jednog igrača. Sada Tajfun, Boki, vraćaju do Lana, Tajfun ima prostora po desnoj strani da protrči, napada ga Tven Ivan Savage, ali ipak baca loptu ka Vecu, lopta u sredini za Mbopi, ali Mbopi ne može da nastavi ništa u ovom napadu. Izvešće još jedan out igrači Kopera, 75. minut, polako ističe sve manje vremena i za jedne i za druge da dođu do pogotka i potencijalnih 3 boda. AFS trenutno na prvoj poziciji u VPG Balkan Ligi, dok je NK Koper na trećoj poziciji. Jako zanimljiv duel koji gledamo upravo sada. Naša ekipa Radnički trenutno na drugoj poziciji, odmah iza AFS-a, a ispred NK Kopera. Tako da ovaj duel je isto zanimljiv i za naše igrače, koliko je zanimljiv i za mene. Milka, Vinucec,
Mario. Milke još jednom sa loptom, vraćaju polako loptu nazad, usporili su sa napadom igrači AFS-a, dolaze do kaznenog prostora, da li mogu da se izbore za poziciju igrači AFS-a? Mario je pokušao da vrati nazad loptu, da pošalje pas nazad ka jednom od svojih saigrača, ali loptu ispicao napolje jedan od igrača Kopera. Još jednom će imati priliku da ugroze gol igrači AFS-a, Primo predaje lopte između ove dve ekipe, Tveriman se već u poziciji za šut, ali blokiran, ima još jednom loptu u nogama, šalje do Milke, Mario sada sa loptom, ali Zahorjević lepo postavljen, Mario opet dolazi do lopte, da li može nešto iz ovog napada da uradi? Ne, ipak Veco na kraju dolazi do lopte, pokušaj da je izbaci, ali ne baš dobro određen posao. Amadej vraća do Dolinšeka, opet Amadej sa loptom, Tveriman se već u prilici, možda gol, i evo gola za AFS! 1-0, 85. minut, AFS već je moglo da se nasuti da će doći do nekog jako dobrog napada ovde za domaću ekipu, za AFS. 1-0 trenutni rezultat. Igrači NK Kopera moraju da dođu do brzog odgovora ako žele da zarade taj jedan bod koji su imali do malo pre u svojim rukama. Sada Vinucac jako lepo staje na putanju lopte. Zahorjević pokušava sve što može da vrati nazad loptu u posjed njegove ekipe. Upravo se to i dešava Bopi. Jako loš pas ka timu, čini mi se, ovde u sredini. Mario još jednom sa loptom, mora da sačeka da neko od njegovih igrača dođe da mu pomogne. Dolinar sad trči po desnoj strani. Prilika još jedna za AFS, dođu još do još jednog gola. Milka, Vinucac, Krile. Moguće poslednji napad na utakmici za AFS. Drže loptu u svojim nogama kako igrači Kopera ne bi mogli da dođu do istog napada, i samo je pitanje vremena kada će da dođe do poslednjeg zvižduka. I to je to za večeras u poslednjoj utakmici na našem programu, na našem kanalu. Imali ste prilike da gledate duel između AFS-a i Kopera za vrh same tabele u Balkan VPG ligi. Odneli su pobedu igrači AFS-a, kao što ste videli, golom 21 Savage-a na kraju ove utakmice. Hvala vam što ste bili uz nas celo veče. Nadam se da ste uživali u našem prenosu i da ste uživali u ovim utakmicama. Naša ekipa Radničkog pobedila je 6-0 FK Bosnu u Balkan kupu, dok je u VPG Premier ligi uzela 6 od maksimalnih 9 bodova. Nadam se da ćete doći takođe u nedelju, kada ćemo imati prilike da gledamo Kanter, našu ekipu u Kanteru, i takođe da ćete od ponedeljka ponovo pratiti naše momke u još boljim avanturama FIFA takmičenja. Ovom prilikom